Televizija Marš, emisija Govornica, ja sam Mile Perić. Po ocenama Svetske banke i po nedavno saopštenom mišljenju koje nije dovoljno poznato u javnosti Evropske komisije, Srbija ima takozvanu zarobljenu državu. Zarobljena država to je država koja nije porobljena spolja, nego je na izvestan način porobljena iznutra. Politička elita udružena sa ekonomskom elitom, sa kriminalnim grupama, stavlja pod kontrolu državu da bi ostvarivala lične i grupne interese, a ne interese naroda i interese države. Zarobljena država, to je znači navodno država koju mi imamo, ne može garantovati sprovođenje zakona svih na svojoj teritoriji, ne može garantovati ni sopstvenu zaštitu, ni zaštitu građana. Zakoni se primenjuju onda kada to političkoj, korporativnoj ili kriminalnoj eliti odgovara. Ovo nije moja ocena, ovo je znači ocena koja potiče od Evropske komisije. Biće da ima već 10 godina kako političke elite u Srbiji pokušavaju da pod kontrolu stave treći, možda i najvažniji stub svake države. Ona prva dva stuba, zakonodavni i izvršni, u Srbiji su metastazirala. Oni su stavljeni pod kontrolu jednog čoveka, možda i jedne ili dve političke stranke i to nije stanje koje traje od juče ili koje traje od pre 4-5 godina. Te pokušaje imamo sigurno u poslednjih 10 godina. Ono što je novost u celoj priči jeste da je pokušaj da se pod kontrolu stavi sudska vlast koja bi trebala kontrolisati one prve dve eskalirala u prošloj i u ovoj godini. Nikada više nego do sada, čini mi se, traju napori, orkestrirani napori države i još nekih struktura da potpuno podredi sebi interesima zakonodavne izvršne vlasti, sudsku vlast. To je tema današnjeg razgovora. Moj sagovornik je doktor pravnih nauka, autor 7 knjiga, naučni saradnik na Pravnom fakultetu u Beogradu, predsednik Upravnog odbora Centra za pravosudna istraživanja, sudija Apelacionog suda u Beogradu, gospodin Miodrag Majić. Gospodine Majiću, dobrodošli. Hvala vam što ste me pozvali. Učinilo mi se da ste reagovali naglim pokretanjem glave u jednom trenutku moje najave. Da li mislite da je ocena koju sam izgovorio, mada ona čini mi se nije moja, nego sam je preuzeo, da je prejaka? Vi ste preuzeli, tako da nisam je doživeo kao vašu ocenu. Reagovao sam zato što sam uveren da bi o ovome što ste izgovorili trebalo mnogo češće se u društvu govori, bez obzira da li se slagali građani ili sagovornici sa tim što je izrečeno. Čim neka međunarodna tela, makar izrazi i sumnju da takvo stanje postoji, pa čak i opasnost ka takvom stanju, to bi morala da bude par excellence državna tema. Mi je, nažalost, nemamo. Kod nas se ne debatuje o tome. Mi se stalno bavimo ili permanentno u najvećoj meri bavimo temama koje nam opet nameću mediji, koje nam bacaju te tako nekakve, jel tako, dnevne teme na kojima se iscrpljujemo, a ove suštinske stvari od značaja za društvo, od značaja za razvoj jednog društva, a to je u kojoj meri su institucije koje su tu da garantuju slobodu i prava građana funkcionalne ili nisu, u kojoj meri su sposobne da zaštite građana od jedne istorijske, uvek prisutne težnje, izvršne, pre svega vlasti, da dominira svim segmentima društvenog života. Mi se time kao društvo uopšte ne bavimo i plašim me da se uopšte kod građana razvija svest u tome u kojoj meri važno tim pitanjima baviti se. Vi ste rođeni 1969. godine, sad ste negde na polovini svog rada u pravosuđu. Rekao bih, imate negde oko 20 godina iskustva, tako kao sudija i kao saradnik u sudu. I neku godinu više, ali tako je otprilike. 49 godina života imate, je li tako? 49. godina. To je zrelo životno doba. Kada postali ste sudija, ako sam ja dobro zapamtio, u julu mesecu 2000. godine, je li tako? Niste imali zadovoljstvo ni priliku da postanete član ogromnog udruženja sudija, Društva sudija Srbije, čiji su članovi vrlo brzo poizbacivani iz sistema, zato što ste prekasno postali. Prekasno sam. To se desilo neposredno pre toga u takođe jednom vrlo turbulentnom periodu za pravosuđe. Te 2000. godine kada je došlo do smene, one velike smene režima, kada smo svi očekivali i nadali se da će
se krenuti jednim drugačijim putem, jednim putem uspostavljanja zaista i nezavisnog pravosuđa. Niko nije imao nadanja da će se to desiti preko noći, ali smo verovali da će se krenuti tim putem. Međutim, nažalost, pokazalo se da je se sve dogodilo, samo ne to. 20 godina rada u pravosuđu. Imate sigurno puno iskustva i možete napraviti poređenje kako se situacija u pravosuđu menjala ili kako se odnos prema sudijama i sudu od strane izvršne vlasti ili možda od strane građana menjao tokom ovih 20 godina. Kako vam se čini ovo u čemu smo sada u poređenju sa periodima u kojima ste bili pre? Probat ću da budem vrlo jednostavno vam to predstavim. Znači, spadam u one koji veruju, ali nije to pitanje samo uverenja, ja mislim da za to imam i pokazatelje i dokaze, da mi, nažalost, na ovom prostoru nikada nismo iskusili ono što nazivamo svečano u Ustavu sudskom vlašću. Mi nikada ovde nismo uspostavili u punoj meri sudsku vlast na način na koji bi ona morala da funkcioniše. Sudska vlast podrazumeva, kao što Ustav i govori, potpuno nezavisnu granu vlasti, čije osnovna funkcija u društvu da zauzdava druge dve grane vlasti i da su pred njom svi jednaki. Sigurni da imate pravo da koristite izraz mi, da mi to nismo uspostavili. Da li bi bilo pravilnije reći zakonodavna izvršna vlast nikad nisu dozvolile da se uspostavi sudska vlast? To je tehnički pravilnije, da. Međutim, zašto govorim mi? Zato što i zakonodavne i izvršne vlasti su produkt svih nas. Znači, ne nastaju one u vakumu, one nastaju u određenom društvu koje ima određene potrebe, koje ima određenu kulturnu potku itd. itd. Znači, društvo je to koje ipak negde utiče na to i prihvata to nešto što će biti zakonodavna izvršna vlast. Se vratim na vaše pitanje. Dakle, prva stvar za koju sam potpuno uveren i voleo bih da, i to često svojim sagovornicima prenosim, da shvate da to što mi nazivamo nezavisnom sudskom vlašću nema ili ima vrlo, vrlo malo veze sa stvarnom sudskom vlašću kako bi ona morala da izgleda. U tom smislu ne može se reći da je u nekom periodu ona postojala, a u nekom... Ona nije nikada postojala ni za tih 20 godina, a ako mene pitate, ni pre tih 20 godina. Ali ono što možemo da primetimo, to su periodi manjeg ili veće ili, da kažemo, manje otvorenog i otvorenijeg pritiska ili manje prikrivenog pokušaja uzurpacije te treće grane vlasti. Mi smo tu imali određena drugačija, da tako kažemo, pomeranja, ali su za čitav taj period karakterističe, i tu treba takođe biti pošten, gotovo da nije postojala vlast koja se menjala, koja nije na sebi svojstven način pokazivala te pretenzije. Počev od prvih vlasti, kada je došlo do promene 2000. godine, odmah, ako se sećate, tadašnji ministar je govorio o tome kako će se praviti spiskovi sudija koji će biti za napolje, kako će se praviti spiskovi onih koji mogu da ostanu unutra. Kasnije smo imali, da ne prolazim sad kroz sve to, onu već glasovitu reformu pravosuđa 2009. 2010. godine. I evo, upravo smo ovih dana, ovih meseci u najnovijoj reinkarnaciji tih težnji koje se ovog puta odvijaju kroz paket takozvanih ustavnih promena vezanih za pravosuđe. Siguran sam da dobar deo toga ste pratili i da nešto su verovatno i vaši gledalci uspeli da proprate. Da mi napomenete jedna stvar o kojoj nisam razmišljao od ovog trenutka. Tokom prethodne reforme pravosuđa, a vi ste jednom prilikom rekli da je svaka vlast do sada pokušavala da reformiše pravosuđe, nijedna to nije radila na način koji bi bio stručan i nijedna to nije radila sa punim pristankom struke, odnosno uvek je najveći deo vaše struke bio protiv onoga što bi vlast predlagala. Ali u onom čuvenoj reformi iz 2009. godine, ako sam dobro zapamtio, kada je nekih 900 sudija isključeno iz sistema, gde se vaše ime nalazilo? U grupi onih koji su Ristić i ostali odlučili da isključe iz sistema ili su imali poverenja? Ili ste bili među onima koji su imali poverenja? Ja sam se našao tom prilikom u grupi ovih koji su prošli reizbor, što naravno odmah može postaviti pitanje zašto, kako ili
da ste se našli na onoj drugoj strani, da li to automatski znači da ste bili dobar? Nije mi namera, nemojte. Ne, ali to je bilo važno. Nije mi namera da impliciram bilo šta. Ja sam se našao, dakle, u grupi ovi koji su prošli taj takozvani reizbor. Međutim, ako ćemo čisto izbog gledalaca da objasnimo, problem svih tih ad hoc sečenja po pravosuđu koje su se radili i za koje se ja duboko pribojavam da nas ponovo na ovaj ili na onaj način sleduje, je što su ona najčešće i pravljena tako da jasnih kriterijuma nema. Mi smo i 2009. kada je taj reizbor napravljen i među ljudima koji, da tako kažemo, nisu prošli taj reizbor, kako su ga oni tada zvali, i svi smo to u struci znali. Imali ljudi koji su sjajni, koji su otpali samo zato što su se zamerili nekom od tih gomile političkih faktora koji su u tome učestvovali. Dovoljno je da ste sudili neki predmet u kome niste ispunili očekivanja, ali je bilo i gomila ljudi koji su zaista trebali da otpadnu. I za koje mi takođe znamo u pravosuđu da ne valje. Jednako kao i na ovoj drugoj strani. Imali ste koji su prošli reizbor, u koje ja, da kažem, spadam. I jednih i drugih. I oni koji nikada nisu trebali ne da prođu reizbor, nego da uopšte budu u pravosuđu, i onih koji valje. Tako da problem je bio, jedan od problema reizbora je bio što on nije imao zapravo jasne kriterijume i čini se da se u značajnoj meri prilagođavao od situacije do situacije. To je, zašto to pominjem? Ne toliko zbog toga što je bilo, već zbog onoga što nam vrlo brzo čini se sleduje. Da li će to biti reizbor? Ja sumnjam da će ovaj put, suviše su sveže iskustva tog procesa, ali neka vrsta nove, da tako kažem, selekcije i čistke u pravosuđu, mislim da će se svakako odigrati. Pada mi na pamet, 2008. godine vi ste doktorirali 5 godina pošto ste magistrirali na Pravnom fakultetu i 2009. već ste bili zastupnik Srbije pred Međunarodnim krivičnim sudom i verovatno bi bilo nezgodno da su u tom trenutku i pokušali da vas sklone obzirom da ste predstavljali državu. Samo da razjasnimo, vi govorite jezikom koji je jako precizan, logičan i stručan je. Ja pokušavam da razmišljam onako kao što razmišljaju naši gledalci. To što vi zovete reizborom pravosuđa, to što zovete nejasnim kriterijima, tako, to je situacija u kojoj vlast može da promeni sudije da bi na mesto onih koji joj se ne sviđaju, ne odgovaraju, koji su pokazali neposlušnost, dovela one sudije koji će raditi ono što od nje vlast zahteva. Jel dozvoljeno, jel prihvatate da je moguće ovako uprostiti i svesti na ovakav rečnik i na ovako jednostavne ideje ono što vi govorite na način za koji mi se čini da ne mora biti razumljiv svakome od naših gledalaca? Šta se u stvari po tekstu krije? Apsolutno. Evo daću vam drugi možda jasniji primer. Pre izvesnog vremena, 5. čini mi se septembra, bio sam na jednom sastanku sa našom premijerkom, Anom Brnabić, vezano za nove ustavne reforme. I tada sam njoj dao primer koji ću vam sada ispričati, pokušavajući da ilustrujem šta zapravo mi tražimo i zbog koga tražimo. Ja sam joj rekao, ok, gospođo Brnabić, u trenutku dok ste na vlasti, vi ili bilo ko u državi, to može delovati sjajno, dovesti sudije koje su poslušne, koje su naše, koje su kako god hoćete. Ali onoga trenutka kada se vlast promeni, a premijerka i sama rekla je, što sam ja pozdravio, da ona ne spada u one koje veruju da će večno biti na vlasti, ja vas pitam, ako dođe do toga da vam sudi neko, da li ćete biti spokojniji ili manje nespokojni da vam u tom trenutku sudi neki od onih sudija koje ste prethodno smatrali neposlušnima, ili ćete biti spokojni u tom trenutku kada se vlast, dakle, promenila, kada imamo nove gazde, da vam sudi neko od onih koje ste odabirali kao poslušne. I tada smo, čini mi se razumeli. Jedini smisao, jedina funkcija sudije, kako za premijera, tako i za svakog drugog običnog građanina je da bude osoba od poverenja, od digniteta, osoba koju apsolutno ne zanima ko je onaj ko se nalazi sa jedne ili sa druge strane i ko ni jedan drugi interes nema da tu stvar razreši od interesa onoga što kaže zakon. To možda deluje pogotovo u našoj svakodnevnici koja je jako siva po raznim osnovama kao floskula, ali mi se moramo vratiti
na bazične stvari u ovom društvu i pokušati objasniti građana zašto je važno da ima zaista nezavisnog sudiju, da ima, čak ako ćemo i potpuno po banalizu, dobro plaćenog sudiju, koji neće razmišljati kako će preživi, koji neće razmišljati kako će da plati svoje račune, koji neće dolaziti u situaciju da se javlja jednom ili drugom, da na njega utiču na bilo koji način, koji će kad građanin koji god bio dođe pred njega znati da njega ništa drugo ne interesuje nego šta se unutra nalazi. Jer ako to nije tako, vi nemate, ja sam to puno puta rekao, vi nemate nikakve šanse u samom startu bilo kog procesa. Vi ste unapred izgubili proces sa bilo kojim moćnikom, sa bilo kojim, ne morate ići do nekog najvišeg državnog nivoa. Kod vas na lokalu, sigurno, pretpostavljam, ja nisam upoznat sa situacijom ovde, ali sigurno postoje nekakve lokalne spahije, nekakvi biznismeni, krupni, ovakvi, onakvi. Pa kakve će šanse imati građanin u sporu ako dođe do toga? Ako neko reši da na vašem imanju protera nekakav kompleks, hotel, a da vas istera bez nekakve nadoknade, ako izađe pred sudiju koji je na bilo koji način interesno uvezan sa tim koje je tada na vlasti. Dakle, u startu nema nikakve šanse. Suština suda je da vi imate šansu pred sudom. Da vi imate šansu pred sudom, ne da morate da pobedite. Suština je da imate šansu da ako vi, što kaže narod, imate, ako je to što vi tvrdite u pravu, da će taj koji odlučuje reći da je to u pravu. Ovako vi nemate, ovako je to, stranci kažu mock trial, ovako je to nešto što se odvija kao predstava, znate. Mi pravimo suđenje, a zapravo se ishod zna. U našem gradu je društvo tužilaca Srbije reagovalo tako što je osudilo pokušaj gradonačelnika da vrši pritisak na lokalnog tužioca na način koji je proglašen neprimerenim, uvredljivim i tako dalje. Zatim je društvo sudija Srbije reagovalo i osudilo izjavu načelnika koja se ticala prisustva ljudi koji su politički opredeljeni u pravosuđu, mada ničim nije argumentovana, znači niti dokazana. I Centar za pravosudne istraživanja, to je nezavisna organizacija stručna kojoj vi pripadate, je takođe reagovalo na isti način. Znači, mi živimo u gradu u kojoj imamo situaciju da na čelu grada se nalazi neko ko po povereniku za zaštitu ravnopravnosti ili kako se već zove tužilaca. Znači, imamo zvanično saopštenje, imamo nekoga ko pokušava da politički pritiska i tužilaštvo i da politički pritiska i sud. Pa iz toga bi se moglo zaključiti i u kakvom smo stanju onda i šta možemo očekivati. Vi mi recite šta motiviše ljude koji imaju visoka zvanja, koja mogu biti doktorska, koja mogu biti profesorska, inženjerska, pravnička, da uprkos svim civilizacijskim dostignućima, navodnoj demokratizaciji društva koje imamo u poslednjih 18 godina, da pokušavaju potčiniti sobstvenoj volji i ličnoj volji i političkoj volji sudije i tužioce da presuđuju u stvarima za koje su oni lično zainteresovani na način na koji njima odgovara. Ja znam da vi niste psiholog, a sam siguran da ste morali studirati i psihologiju kada ste učili za pravnika i siguran sam da svojim iskustvom u apelacionom sudu ste imali priliku da čujete najzličitije primere i sudbine. Znam da lično, znam da pišete veoma puno o tome, ali koji je to đavo u ljudima koji su inače obrazovani, koji inače kad ih vidite na televiziji ili sretnete na ulici izgledaju potpuno normalno. Imaju kravatu, odelo, pričaju civilizovano, a rade nešto što je dokaz ili što je potvrda krajnje necivilizovanosti, odnosno socijalne necivilizovanosti i neprilagođenosti? Pa mislim da ima dva moguća odgovora. Prvi je, čini mi se, vrlo jednostavno. Znate, to je čisto ogoljeni interes. Vi ako ste ajde da kažem, ne implicirajući na bilo koga konkretno, ali to je jedan obrazac ponašanja. Ako ste u ovakvoj našoj političkoj realnosti, u nekom političkom realitetu, pogotovo ako ste se u tom ambijentu okoristili, ako imate nameru da se koristite, ako imate nameru da učestvujete na ovaj ili onaj način, šta sve kod nas nije u tom je li tako, šaradi od politike, šta se sve ne dešava, i tenderi, i tako dalje, i tako dalje. Ako imate već nameru to da radite, onda je vrlo pragmatično znati da pravosuđe za vas ne postoji.
da ste vi nedodirljivi za pravosuđe, znate. Jer jedini ko vama u društvu može, organizovanom društvu, da pravi problem, što i jeste uloga pravosuđa, onda to je pravosuđe. Znate, sad zamislite situaciju da vi imate zaista jednog potpuno nezavisnog tužioca, koji ni na koji način, ili ajde da ne budemo pesnički nastrojeni, ali gotovo ni na koji način ne zavisi od aktuelne ili bilo koje druge politike, ko zaista po svom sobstvenom uverenju, struci, znanju, otvara postupke, istrage, kada posumnja da je, na primjer, u Valjevu ili u Beogradu nekakav tender sproveden kako nije trebalo, da je nekome uskraćena podrška lokalnoj televiziji gde nije trebala, kada bi u takvoj svakoj situaciji, ili makar najkrupnijim slučajima te vrste, tužilac momentalno otvarao istragu. Pa to bi temeljno menjalo sliku našeg društveno-političkog života, ne sada, nego unazad, ko zna koliko. Znači, to bi možete sami sad nastaviti da je to jedno objašnjenje. Drugo, ništa manje važno, čini mi se, kod nas, i za koje isto mislim da je važno da naši građani, a vaši gledaoci, shvate. Ja sam duboko uveren sada, posle svih ovih godina rada u pravosuđu i permanentnih, latentnijih ili otvorenijih sukoba sa pojedinim predstavnicima izvršne vlasti, da kod nas predstavnici izvršne vlasti ili političari najšire fundamentalno ne doživljavaju potrebu da se povinuju tim ideji podele vlasti. Oni znaju da to moraju da izgovaraju. Oni znaju, kao što znaju, recimo, da kad se ide, ne znam, u operu, kad ih pozovu, ako ih pozove diplomatski kor, mora tamo se obući nekakav frak, ali oni to nikad ne bi obukli sami po sebi. E, tako mislim da i ovde oni znaju da to traži ta neka Evropa, to nešto podaje vlasti, ali da oni suštinski i duboko ne veruju da kada su dobili određeni procenat glasova, 50%, 60%, nebitno koliko, da oni dobitkom tog broja glasova nisu automatski dobili pravo i da sude. Da to oni fundamentalno ne veruju. I vi ćete videti iz većine izjava naših političara, ne samo na lokalu, i najviših predstavnika državnih, ako analizirate kroz ovo što sam vam rekao, njihove izjave, misli, ono kako se obraćaju narodu svojim glasačima, da oni fundamentalno veruju, ako sam ja dobio toliko i toliko glasova, pa neće meni tamo neki Majić ili Jovanović da sudi, ma da sudim ja. Ili taj koji bude sudio, sudit će onako kako ja želim da sudi. Jer ja sam dobio poverenje ljudi, jer ja sam vlast. Zašto to ovde tako dobro uspeva, to je sad neko drugo pitanje i pitanje da li ga vi i ja možemo razlučiti. Postoje mnogo objašnjenja zašto ovde to je, a ona su dobrim delom zasnovane i na dubokim kulturnim potkama i tako dalje. Zašto to ne nailazi na otpor građana, bolje možda rečeno, u većoj meri je takođe. Vi sada kad biste tu ideju pokušali da instalirate u neko dobro organizovano, tradicionalno organizovano demokratsko društvo, ono bi ga izbacilo kao što organizam izbaci strano telo kada je zdrav i kada ima puno, jel tako, tih odbranbenih seruma. Međutim, ovde to upravo suprotno dobija podršku. Nekako se čak čini da u svesti građana to govori o većoj snazi države, što je veća personifikacija vlasti. Što su te tri vlasti spojenije nekada i u jednoj figuri, kao da građani veruju da je država snažna. Država je uvek najslabija kada institucije ne rade svoj posao i kada se one prepuštaju bilo kom pojedincu. Jer evo vidite, vas će danas boleti glava možda, mene je jutro bole glava. Ja već u startu ne mogu onda da tog dana najbolje dam od sebe. Sutra ću možda dobiti grip. Preko sutra ću imati nekakvu drugu misl. Nikada pojedinac ili čak ni grupa pojedinaca nisu dobri, zato i postoje institucije, zato demokratija tako i funkcioniše. I zato je pogotovo odvojeno sudovanje koje zahteva, pored činjenice da vas je neko tu imenovao, određeni
u našem slučaju moramo, trebalo bi bar da bude visok stepen stručnosti. Vi ni kod jedne od druge dve vlasti nemate zahtev za stručnošću. Vi možete biti poslanik iz bilo kakve vrste obrazovanja da dolazite, bez ikakvog formalnog obrazovanja. Ako vas izaberu, bit ćete poslanik. Ne možete postati sudija, čak ni kod nas. Ako minimum niste završili pravni fakultet, ako minimum niste završili pravosudni ispit, koje je takođe jedno školovanje, evo vidimo, sad će biti još nekih razloga. Ali evo, kažem, ponavljam i mislim da je to vrlo važno time se pozabaviti. Zašto je to tako i da li to možemo da promenimo? Naši predstavnici visoke politike, pa i onda naravno svi oni, kako se niže silaze, oni duboko ne veruju da kad su dobili izbore nisu dobili pravo i da sude. Da relaksiramo malo na ovom mestu pre nego što se dodirnemo teme pritisaka na pravosuđe i šta se dešava sa reformama, sa pokušajem reforme pravosuđa. Činjenica da vi niste samo sudija. I to je ono što mi se čini da vas izdvaja iz mase drugih sudija, mada imamo primere sudija koji se, ali retko, bave i drugim stvarima. Kao da je vaša karijera negde od početka imala istovremeno i onaj naučni i obrazovni deo. Obzirom, vi sada imate zvanje naučnog saradnika, što je, rekao bih, neobično za jednog sudiju. Prisutni ste u nastavi Pravnog fakulteta u Beogradu, držite vežbe studentima, gostujete na univerzitetima i inostranstvu držeći predavanja. Stekli ste titulu, rekoh već, 2003. magistra, 2008. doktora nauka. Jedno je bilo međunarodno krivično pravo, drugo se ticalo ratnih zločina, ako sam dobro zapamtio. Šta je to kod vas što vas je motivisalo da paralelno razvijate dve karijere? Obično, kada razmišljamo o sudijama, kažemo jednog dana će pre ili kasnije otići među advokate. Kako to da imamo sudiju koji kao da se priprema da jednog dana postane docent ili profesor na pravima? Otkud vam to potreba za dubinskim interesovanjem ili za dubinskim bavljenjem pravom, da kao da ne želite da budete samo sudija? Da. Da, lepo ste to primetili. Kažu ovi koji me bolje znaju da ja čega god da se dovatim, bila to fotografija, pravo ili nešto treće, ja dok to, naravno, u sklopu svojih mogućnosti ne iskopam do kraja, nestajem. Ali ovde mislim da je nešto drugo. Ne mislim da sam se ja pripremao od početka za nekakvu naučnu karijeru u tom smislu. Bilo je, ja kad sam završio fakultet, imao sam tada određene ponude da budem na fakultetu. Mene je tada zanimala praksa. Eto, prosto nekako nakon studiranja želeo sam što pre da krenem u proizvodnju, kako se to tada... Koliko je, izvinjam se zbog digresije, koliko je profesora na Pravnom fakultetu ima iskustvo iz sudnice? Jako, jako malo. Istorijski posmatrano, nisam siguran u ovom trenutku da uopšte ih iko ima. Što je, dakle, šlagvort upravo za ovo što sam teo da vam kažem. Ono što je mene već tokom samog studiranja činilo nespokojnim je što sam već tu shvatio da nas profesori uopšte ne pripremaju za bilo kakav praktičan rad. Šta više, ne znamo da nas ne pripremaju, nego su oni gotovo teško skrivali tu neku vrstu skoro pa i gađenja prema praksi. To je sad tamo nešto se to radi. I ta jedna strašna podvojenost prakse i teorije kod nas je ostala sve do danas prisutna. Potpuno suprotno onome, i tu moram da priznam, je verovatno bio uticaj tih nekih mojih putovanja, malo i školovanja koje sam gledao na zapadu, gde je potpuno obrnuta situacija. Gde vi teško da možete da budete profesor na pozitivno pravnom predmetu, da ste potpuno odvojeni od onoga šta se u praksi dešava. Gde su najbolji predavači uvek bili najbolje ocenjeni od studenta, oni koji su dolazili iz prakse, a da su oni iz prakse kasnije odlazili, jel tako, na ova druga mesta. I mene je onda to prvenstveno provociralo, isto sam to doživio i kad sam otišao u tužilaštvo najpre pa posle u sud, gde su kolege bile stava da teorija, to je za teoretičare, to nam uopšte ne treba. Ja se nikad sa tim nisam mirio. Ja sam bio uvek potpuno uveren da ne možete biti dobar u praksi ako ne poznajete i teorijsku potku, da će vaše odluke, rezonovanja, pisanja uvek biti mnogo kompletnije ako znate ovu drugu stvar. I zapravo je odatle krenulo to proučavanje, dublje proučavanje teorije, potpomognuto, kažem, opet time što sam viđao odlazeći na zapad,
da je tamo to potpuno neprihvatljivo da se tako rezone. Kad nameravate da podnesete zahtev da vam priznaju zvanje višeg naučnog saradnika? Pa iskren da vam budem, ne znam. Vi imate objavljenih radova dovoljno? Imam. 7 knjiga trebalo bi biti da su dovoljne posle disertacije za više zvanje. Da vam kažem, ja sam realan čovek, znate. Ja definitivno već izvesno vreme nisam neko, eto, najblaže rečeno, koje osoba s kojom je previše dobro. Mala je zajednica pravnika. Znate, ma kako to delovalo puno. Sudije se sve znaju, ljudi na fakultetima se svi znaju, ja njih sve znam, oni znaju mene. Mislim da sam ja suviše u ovom trenutku, ne mislim da sam nisam kriv za to, odmah da se razumemo, označen crvenom zastavicom. Nisam siguran da je trenutak da bilo kome pravim poteškoće, da mora tamo da me odbija, da piše nekakve referate ili da ih drže u fioci ili da ih drže jako dug. Da bi gledalcima bilo jasnije, vi ste jedan od najistaknutijih kritičara stanja u domaćem pravosuđu, a time implicitno i u domaćem društvu. I to je ono što vas obeležava od strane vlasti kao nešto što je... Sinoć sam napisao jednom prilikom trun u oku Vučićevaca. Ja se nadam da mi nećete zameriti, to je moja formulacija, niste je vi upotrebili. Ne, nešto nisam, nego ja sebe ne doživljavam tako, zaista. Ja ne doživljavam sebe da sam trun u oku i da je uopšte ideja da budem trn u oku nekako bilo koje aktuelnoj vlasti koja se zove ovako ili onako. Već dugo sam ja u ovom poslu, puno je vlasti prošlo, ne mislim da je jedna bila prezadovoljna. S tim što sam naravno nekada bio jako mali i mlad sudija, pa ni to što kažem i uradim nije imalo takvog značaja, sada to malo ima većeg značaja. Ali ako pronađete i neke prethodne, vidjet ćete da će vam vrlo slična zapažanja reći. Tako da ja nemam ni ideju, niti mislim da... E sad, to što je neko aktuelno koje na vlasti doživljava da sam ja, a opet po onome što sam vam rekao, da se ja bavim sada nekakvom kritikom samo stanja u ovom režimu, to je taj politički rakurs, znate. To je svi koji nismo oduševljeni sveme što se dešava sada, automatski smo valjda nekakvi politički protivnici. Ovo izgovara član glavnog odbora Srpske napredne stranke. I kaže ovako, pa još imamo tog žutog kadra u pravosuđu. Imate bre ljude koje Mišković postavi u apelacioni sud. Nekog Maj Batića, Maj, ne znam ni kako se preziva. Dolazi blebeće na N1, on, sudija apelacionog suda, priča on šta bi neko trebao da uradi. Pa što se, prijatelju, ne kandiduješ na izborima? Što se ne kandiduješ na izborima? I onda pričaju o pritisku na pravosuđe. Ovo je kvalifikacija o vama koju je izgovorio gradonačelnik Valjeva, dr. Slobodan Gvozdenović. Pa tako, ovo prosto da demantujem ovo što ste rekli da vas se ne tiče šta govore. Oni vas očigledno uočavaju. Znači, oni su vas uočili i registruju vas kao nekoga ko po medijima govori stvari koje su suprotne interesima koje oni nameravaju da ostvare u pravosuđu. Ja pretpostavljam da sukob nije personalne prirode, niti je sa vaše strane politički motivisan, nego je u pitanju odbrana interesa sudija i tužilaca i čini mi se nikad jača odbrana, nikad unisonija u odnosu na sve što smo imali pre. Ponovo pravim digresiju. Rekli ste, zvali su vas u inostranstvo na seminare, zvali su vas Amerikanci. To je jedna od primetbi koje vam se ovih dana pripisuju ujedno. I o tim primetba ćemo kasnije, o tim pokušajima da vas diskvalifikuju preko Amerikanaca ili Britanaca. Ali, ajmo da vidimo. Vi ste u vreme Miloševićeve vlasti bili stručni saradnik, ako sam dobro zapamtio, u Komitetu za istraživanje ratnih zločina. Mislim da se to tako zvalo otprilike i da bi to mogao biti vaš prvi angažman zapravo u našem pravosuđu, da ste tu odradili onaj staž. Teško da bi ona vlast mogla izabrati nekoga ko nije patriota da na tako osetljivom mestu radi, a i nastavili ste, je li tako? Jedna od vaših naučnih titula je dobijena na temi ratnih zločina. Sad ste zamenik predsjednika... Jeste, za sudsku praksu za ratne zločine u apelacionom. To je interesantno, kad ste pomenuli, to sam umalo i ja zaboravio, to je toliko davno bilo, ali da, sa pokojnim sudijom Ilijom Simićem, zajedno i sa profesorom Stojanovićem u Komitetu za prikupljanje podataka o ratnim zločinima. I to, izvinjam se, bili ste toliko dobri da su vas u julu 2000. godine pre izbora postavili na mesto sudije u prvom sudu, u prvom osnovnom sudu. U prvom tada osnovnom sudu u Beogradu, da.
Interesantno je uopšte kako, a to je opet, kažem, uvek, meni je sad ovde do te mere malo neprijatno, jer sad kao ja nešto pričam o sebi, pa sad kao ja kao gledalac bi rekao, evo vidiš, ovaj sad priča o sebi, pa sebe. Ali, ovo je biografski intervju, da, to je fenomenološki interesantno, vidite. Jedna od konstanti ovde, kao što ste videli, evo i ovo što ste sada pročitali, pokušaj političara da nas sve uvuku u tu političku arenu, ja bih rekao nekad i kaljugu, znate. Da vi, ako bilo šta kažete što ne odgovara, da ste vi odma neko ko je političar, pa i onda, evo vidite, mi se ne poznajemo, naravno, gospodina, zaista ne znam, odma nekakav prijatelj, odma prilazak na nekakav razgovor, polu kao nekakav drugarski, ti se tamo, pa ti, pa siđi, pa ovde, pa da se mi... I to na nivou, ej, bre! Pa da se mi onda tu dohvatimo. To je takođe interesantno, a takođe je interesantno kako se tumače određene... Evo, vi ste sad pomenuli učestvovanje u Komitetu za prikupljanje podataka o ratnim zločinima. Meni je uvek ta tema interesovala od samog početka, međunarodno krivično pravo, ratni zločini, tome sam se kasnije bavio. Ali, recimo, još jedan interesantan podatak. Među kritikama koje sam doživljavao, pogotovo od trenutka kada je blog koji pišem, kada su ti neki, da kažem, moje izjave postale ovako vidljivije, interesantno je bilo, ja sam kao stručni saradnik, to mnogi i ne znaju, učestvovao, bio pozvan od tadašnjeg tužilaštva, okružnog tužilaštva u Beogradu, da učestvujem u pisanju, u sastavljanju prvenstveno jednog materijala, jednog užasno obimnog materijala vezanog za bombardovanje od strane NATO pakta. I to je kasnije se pretvorilo u postupak, kakav se pretvorilo, o tome nije sada potrebno nešto pretjerano govoriti. Ja sam tada bio stručni saradnik, dakle, jedan pomoćnik u sudu, nisam bio ni tužilac, ni sudija. Bio sam pozvan zato što sam se bavio stručno ratnim zločinima. I ja moram da vam kažem, ja sam i dalje, iako su me posle, naravno, već kad se promenila demokratska vlast, to su mi bili prigovori, šta si učestvovao u tim budalaštinama itd. Ja sam na taj posao, kao i na ostale poslove koje sam radio, potpuno ponosan. To je i dalje materijal, čini mi se, jedini ozbiljan. I kogod se u ovoj zemlji ikada bude ponovo, ako se bude bavio bombardovanjem i mogućim elementima odgovornosti, za koje ja apsolutno tvrdim da su postojali kod nekih, barem od tih lica koje su bila procesuirana, on će morati se referiše na taj materijal, drugoga nema. Nebitno, da ne govorim. Šta hoću da vam kažem? I ta činjenica, u zavisnosti od toga da li hoćete nekoga da kritikujete, opljunete ili pohvalite, tumačila kako god hoćete. Pa su to napadali i garnitura koja je došla odmah nakon 2000-te, kao ti si tamo učestvovao, to mi je uzimano kao zlo, kao saradnik u tom optuženju. Onda, kad su došle druga garnitura, onda je rekla, evo, on je takav i takav, a ovamo je učestvovao, kako se zove, i da bi sada bio nekakav špijun, šta li sve i tako da. Tako da te ove priče koje se okreću, ono što meni često padne na pamet, ja to sa suprugom povremeno porazgovaram, rekao, ti shvataš da oni 90 godina u našem ovom društvu ne uspevaju da nađu drugačije floskule, pa to je neverovatno. Pa od 45. na ovamo su uvek ljudi od Pekića, ne želeći uopšte sebe da dovodim u tu ravan, ali bili špijuni, izdajnici i strani plaćenici, i to se stalno vrti, to je to, pa kako barem ti, to tolika ta gomila ljudi koja tamo sedi, ne smisli nešto. Došlo mi je čak u trenucima, imam ja te faze kad sam posebno ironičan, da im napišem jedan savjet kako da one koje principiraju kao političke neprijatelje malo intelektualnije diskvalifikuju, da je ovo stvarno prevaziđeno, da naprave 2.0 verziju nečega što. Kako vaša supruga gleda na to što češće nego što bi to bilo uobičajeno i češće nego što neko ko je zainteresovan prvenstveno za stabilnost i mir u porodici, to je mesto koje imaju naše supruge, gleda na to što vi vrlo često štrčite, stavljate glavu na panj, izlažete sebe neprijatnostima od gomile ljudi koji su moćni, a koji sa vama ne dele iste vrednosti i vrlo često ste njihova meta. Kako ona gleda na to? Ja retko kada uopšte sam pomenuo suprugu, ali eto, očigledno ste me dovoljno lepo primili ovde i dovoljno upustili u emisiji, ja te lične momente retko kada govorim, ali evo, kad je to već situacija, ja ću vam reći, jedna od retkih, siguran sam, pametnih stvari koje sam uradio u životu, to je način na koji sam se oženio. I ona će biti jako ponosna kada ovo čuje. Supruga je divna i ona je potpuno uvek, ali zaista uvek,
bila uz mene, u svemu što sam radio, osim u nekim glupostima, naravno, ali uvek mi je pružala potpunu podršku i bila je zaista ono što mislim da supruga mora da bude, i supružnik, neko ko će reći šta god da se desi sa nama, ti i ja smo tu, ja potpuno verujem u to što ti radiš, što govoriš, ja ne bi bila s tobom da si drugačiji, i meni je to bila sva podrška koja mi na ovom svetu potrebna. Imamo situaciju u vašem sudu, u apelacionom sudu u Beogradu, da je najmanje dvojica sudija platilo svojim radnim mestom na ovaj ili onaj način nezadovoljstvo predsednika suda, gospodina Aleksandra Stepanovića, sa onime što rade. To je viši sud. Ili sa onime što rade. Izvinjam se. Znači, Aleksandar Stepanović je iz višeg suda. Govorim o sudiji Vučiniću koji je bio primoran da napusti sud uprkos besprekornim referencama koje je imao. Zato što je politička vlast bila nezadovoljna jednom njegovom procesnom odlukom. Čak nije u pitanju presuda, nego i u pitanju, čini mi se, odluka koje se u pitanju bilo suđenje. Baš to Miškoviću koji nas je sve... Gospodinu Miškoviću... Vraćanje pasoša. Vraćanje pasoša koje samo po sebi ništa nije moralo da znači. A drugo je vaš kolega... Aleksandar Trešnjev, kome je prebačeno nešto što u svakom trenutku može biti prebačeno vama na osnovu istog presedana, je li tako? Na osnovu jednog potpuno nejasnog i čudnog pravnog tumačenja da sudija ne bi trebao da se bavi drugim stvarima osim pravnim, je li tako? Njemu je prebačeno to što je član strukovnog udruženja Centra za pravosudne istraživanja koje okuplja, čini mi se, neke od najboljih sudija i advokata i tužilaca i profesora univerziteta u sferi prava koje mi imamo. Ja ću samo jednu rečenicu prethodno reći, jer pretpostavljam da većina vaših gledalaca to ne zna. Kad pominjemo CEPRIS, Centar za pravosudne istraživanja, to je jedno malo udruženje koje je i nastalo sa idejom da ne bude veliko. Ideja Centra za pravosudne istraživanja o kojem sam ja je bila i ostala da pokuša da okupi ono što je pristojno, ono što je nekompromitovano, ono što je stručno u pravosuđu. I kada smo se okupljali, bili smo svesni da će biti jako teško tih nekoliko kriterijuma ispuniti. Međutim, koliko će to biti teško, nismo bili svesni do momenta dok nismo počeli da se skupljamo. Tako da mi nikada nismo imali pretenziju da ćemo postati nekakvo veliko udruženje. I nećemo, nažalost. Bilo bi divno da u pravosuđu danas prepoznajemo stotine i stotine nekorumpiranih ljudi, ljudi iza kojih se ne vuku afere, i stručnih ljudi. Bilo bi divno, nije. Vraćajući se na vaše pitanje, da, obe kolege i o oba slučaja sam pisao. Pisao sam, recimo, sa sudijom Vučinićem se ja poznajem iz prvog suda, ali nikad nismo bili nikakvi kućni prijatelji, nikakav lični interes moj da pišemo o sudiji Vučiniću nije postojao, ni tada ne postoje, ni sada. Situaciju sa njim sam prepoznao kao alarmantnu za pravosuđe. Video sam u njegovom slučaju sve ono što je ono o čemu govorimo kada govorimo o pritisku politike kroz koje se u ovom slučaju sprovodi kroz sudski mehanizam, i smatrao sam da je nužno da reagujem. I o tome sam pisao. Na moju veliku žalost, to je ostalo na nivou reakcije nekoliko ljudi, udruženja sudija tada, ali u pravosuđu nije bila snažnija reakcija. Ono što je, i to sam puno puta rekao, ponovit ću i ovde kod vas, konkretno u slučaju sudije Vučinića, bilo specifično i ostalo specifično i za neka buduća vremena. Ja duboko verujem da će se o tim pitanjima ponovo jednom raspravljati. Sudija Vučinić je izgovorio u tim procesima koji su se jednim delom, da tako kažem, vodili u institucijama, jednim delom preko medija, nešto što smo retko kada imali prilike javno izgovoreno da čujemo. On je tvrdio da mu je predsednik suda direktno tražio da promeni odluku. To je par excellence nedozvoljeno. To je udžbenički primer nedozvoljenog ponašanja. I sudija Vučinić je to tvrdio pred Visokim savetom sudstva. Niko ne sme da utiče na odluku sudije? Niko, ni kolega na kolegu. Ja ne smem da tražim od kolege koji sedi sa mnom u veću, e, vidi ti ovo tako. Znači, to je, sudija je apsolutno nedodiriv, morao bi biti nedodiriv u donošenju svoje odluke. Sudija Vučinić je tvrdio u toku tog postupka pred Visokim savetom sudstva, dakle, pred najvišim telom sudske vlasti, da mu je predsednik suda tražio da promeni odluku. Čak je on to dokumentovao, čini mi se, nekakvim SMS-ovima da pokaže da govori istinu.
I tada sam mislio, i danas smatram, i sutra ću to smatrati, da je to bio par excellence trenutak kada je najviše telo sudske vlasti moralo da kroz postupak utvrdi šta se dogodilo. Ili da sudija Vučinić laže, iz bilo kog razloga da možda netačno predstavlja tu stvar, ili da se to zaista dogodilo. Ako se to dogodilo, ili ako ove laže, jedan od njih dvojice više nije mogao da ostane u pravosuđu. Ali ne ovako da ode, da bude premešteno drugo odelenje, nego da bude razrešen od strane najvišeg tela sudske vlasti. I mi bismo tada kao pravosuđe doživjeli zaista jedan ozbiljan skok. Mi bismo tada prvi put imali ili utvrđenu činjenicu da neki sudija potpuno nedostojan laže najviše telo sudske vlasti, ili još mnogo opasnije činjenicu da neko ko je predsjednik suda, i to jednog od najozbiljnijih sudova u zemlji, operativno najosjetljivijeg, verovatno, suda u zemlji, je pokušao iz nekog razloga, a to bi se kasnije utvrđivalo, iz kog razloga da utiče na odluku tog suda. Mi ništa od toga nismo dobili. Mi smo dobili ono što, nažalost, najčešće dobijamo u ovom društvu, i vuk siti ovce na broju, samo je sudija Vučinić, shvativši da mu više nema mesta u pravosuđu, napustio. Kod Trešnjeva je bilo drugačije. Izvolite. Pre nego što pređemo na Trešnjeva, ajmo samo da rezimiramo šta se tačno desilo. Sudija Vučinić je bio prinuđen da zbog situacije u kojoj se našao napusti pravosuđe. Tako je. To je posledica njegovog odbijanja da izvrši navodni nalog od svog predsednika suda, jeste da je jedan od najboljih sudija tog suda... On je bio prethodno šef odelenja za organizovani kriminal. Dakle, on je od strane tog predsednika... Prebačen na posao koji je skoro ima, na kome je imao skoro po upola nižu platu. Znači, on je kažen... Ali ne samo to, izvinjavam se, da bi također gledalci shvatili, ljudi su obično osjetljivi na platu, plata je vrlo važna za svakog od nas. Ali nije samo to bilo kod Vučinića, ne zaboravite. Vučinića su prvo mediji zaista razvlačili nekoliko meseci. Bez ikakvog pokušaja zaštite od strane... Indukovani od strane političara koji su ih u tome podhranjivali. To može da deluje. Znate, ako vi dnevno dobijate informacije na ovaj ili na onaj način da je on nekakav, ne znam, sudija Miškovićeva, on sudi trenutno to da je on ovakav, da je on korumpiran, da je ovo, da je ono, a nikakve reakcije iz pravosuđa nema. Niti njegovog suda, niti... To je već par excellence vrsta priča. Reakcija koja se očekivala jeste da zaštite sudiju. Tako je, da prvo sud, pa Visoki savet sudstva izađe i kažu, polako, molim vas, ovako ne može da se piše o sudiji. Ovako ne može da se govori, pogotovo bez dokaza. Mi smo navikli, nažalost, da razgovaramo potpuno bez dokaza. Sad kažemo, evo, videli ste ovo, Miškovićev sudija, ovo, ono, sad to. Međutim, to ne može tako se razgovara o sudijama. To je činjeno. I šta je onda uradio Vlada Vučinić? Vlada Vučinić je svestan da ga niko zaštititi neće, a da je to netačno što govore, izašao i rekao novinarki Politike, čini mi se, ništa drugo nego možete proveriti da sam postupak vodio potpuno u skladu sa ingerencijama i da je moja odluka u potpunosti u skladu sa mojim zakonskim ingerencijama. Kraj. Onda su ga zbog toga izveli na postupak pred Visoki savet sudstva i nastavila se dalje princip toplog zeca. Može se reći da je sudija koji je odbio da izvrši nalog, malo pre sam rekao navodni nalog, zapravo otišao iz pravosuđa, a ništa se nije desilo onome za koji je on imao dokaz da mu je izdao nalog da pokušavajući da utiče na njegovu odluku. Ja ne mogu kao sudija da kažem da se to desilo, ali mogu da kažem da je ostala velika sumnja nerazjašnjena da je to upravo to. Jer tu sumnju je morao da nam razreši Visoki savet sudstva. Država nam je poslala poruku koja je veoma nedvosmislena. Ako se budete bunili, ražalovaćemo vas, dobit ćete nižu platu, ako ste pametni, otići ćete ovde, na vaše mesto će zauzeti drugi koji će vrlo verovatno biti poučan, a onaj koga smo trebali da najurimo, taj će ostati na istom mestu da nekom drugom uradi istu stvar. To je poruka... To nema nikakve sumnje da je ostala. Znači, to je poruka koju smo doveli. I iz tog i iz sledećeg slučaja sudije Trešnjeva. Na sledeći slučaj ćemo da pređemo, samo da vas podsjetim na jednu stvar. Predsednik, ministar pravosuđa koji se nije zauzeo za sudiju, koji nije upozorio predsednika suda, pretpostavljam da ministri ipak imaju nekakvu moć, pa makar javni uticaj. Prva adresa je bio Visoki savet sudstva. U redu, ali samo da se vratim na ministra. Taj ministar je, čini mi se, bio pripravnik ili bio volonter u sudu u kome ste vi bili predsednik suda. Tako je. I o tom ministru ste vi napisali prilično lepo mišljenje. Istina, ono je kurtoazno.
ali je veoma lepo sročeno da je reč o veoma pristojnoj osobi, tako ozbiljnoj i tako dalje. 2005. godine, jesam li dobro zapamtio, nije moglo biti 2005. 2008. godine gospođa Nela Kuburović je u to vreme bila sudija volonter u sudu u kome ste vi bili predsednik suda. Danas ona, znači, u situaciji u kojoj nikada nije sama donela ni jednu sudsku presudu, je li tako? Ona nikada nije radila kao sudija, nikada nije donela ni jednu presudu. Ona je bila u prilici da eventualno odlučuje, pomogne, zaštiti Vučinića ili eventualno vas, pošto ste vi, čini mi se, na tragu koji nije bitno drugačiji od traga koji je za sobom ostavio gospodin Vučinić. Jel možete da prokomentarišete samo? Da, da, mogu. Da li ste razočarani u Nelu Kuburović koji ste poznavali u vreme kada je bila volonter i pripravnik kod vas i kada ste o njoj izricali veoma lepe ocene? Ne, vidite, da biste u nekog uopšte u životu bili razočarani, kažu prvo morate biti očarani. Nismo mi bili tako, prvo nismo blisko tako sarađivali, nismo se tako dobro poznavali. Ono što sam rekao o gospođi Kuburović je ono što bi potvrdio i sad. Ona je bila i ostala izuzetno pristojan i kvalitetan saradnik u to vreme, zato i primljena bila kao volonter, imala i dobre ocene i tako dalje. I ostavila je takav utisak za to vreme za koje je bila tamo. Kada je reč o iskustvu za ministarsko mesto, vi ćete videti da i tu, nažalost, mi imamo sad jedan kontinuitet potpuno neiskusnih ministara pravde. To nije, ja sam mislio da posle nekih primere iz naše prošlosti više ovi koji dolaze na vlast neće to raditi, da će shvatiti da zaista ministar pravosuđa mora da bude osoba koja je jako dugo u pravosuđu, koja poznaje taj sistem, koja ne samo jako dugo pa ostavili za sebe mrđav trag, nego jako dugo ostavili za sebe dobar glas. Međutim, mi to vidimo sad kao kontinuitet. Imali smo, pomenuli ste gospođu Malović, koja je bila jako mlada. Mladost, ne smatram da je u sama po sebi odma rđava stvar, ali vi ne možete prosto poznavati taj sistem dovoljno dobro. Vi nemate životnog iskustva dovoljno da preuzmete. Pa smo onda imali gospodina Selakovića, koji je apsolutno tek nikakve veze sa pravosuđem nije imao. On je na fakultetu tamo svakako kvalitetan u tome što radi, ali to sa pravosuđem nema nikakve veze. Pa smo onda imali i sad imamo gospođu Kuburović, koja je, moram i tu da napravim sad malu razliku, ali evo pa gledajte, znači, ona je makar neku vrstu pravosudne priče prošla. Ona je bila u Prvom sudu, pa je kasnije bila, koliko mi je poznato, u Visokom savetu sudstva, saradnik, onda jedno vreme u ministarstvu. Ona je makar nešto, ali to je sve svakako nedovoljno. Imamo pravni fakultet u kome skoro po pravilu predaju profesori koji nisu kročili u sudnicu drugačije, osim da budu sami optuženi ili stranke u postupku. Imamo ministarku koja sama nikad nije donela sudsku presudu. Možda je to jedan od razloga zašto nam je ovako. Ne kažem da bi to moglo biti presudno. Drugi primer koji vama visi nad glavom kao nešto što vam se može lako desiti, i vama i gospođi Boljević, obzirom da ste svako ime svog udruženja najistaknutiji u kritici onoga što imamo. Gospođa Boljević je izgovorila rečenicu da je ministarka pravosuđa veoma neiskusna. Da je to ono što je njeno glavno obeležje. Za razliku od vas, vi niste insistirali na tome. Znači, drugi primer koji smo malo pripomenuli jeste sudija Aleksandar Trešnjev, čija je sudbina slična onome što se desilo sudiji Vučiniću. Hoćete da objasnite o čemu se radi? Pa da, sudija... S tom razlikom da je Trešnjev član... Sudija Trešnjev je postao član udruženja Centar za pravosudne istraživanja, CEPRIS, koji je, ja moram da priznam i dalje, meni je jasno zašto je CEPRIS smetao vlastima, ali mi nikad nije bilo jasno... Što koristite perfekat? Teo sam da kažem u vreme osnivanja, pogotovo, jer smo imali grdne muke uopšte da se osnujemo, formalno su nas malo zadržavali. Međutim, nikada mi nije postalo jasno zašto to toliko baš smeta vlastima, no na stranu. Trešnjev je postao član tog udruženja i on se odmah suočio sa nečim što do tada zaista nije bilo zabeleženo. Znači, sudije, tužioci su članovi različitih udruženja. Ne govorim samo o strukovnim, čisto ovim udruženje tužilaca, udruženje sudija, imate udruženje pravnika gde sede advokati, sudije, tužioci, svi zajedno, to su jako velika udruženja. I ustavno pravo na udruživanje je potpuno nesporno, bar smo mislili. Međutim, CEPRIS je od početka očigledno jako bio dočekan onako
na nož. A sudija Trešnjev je doživeo nešto što ni, barem mi ne znamo ranije da se dogodilo. Njegovo izuzeće iz predmeta tražio je tužilac, povezujući, navodno, čini mi se, činjenicu da jedna kancelarija koja učestvuje u jednom od postupaka, član je, jedan od članova te kancelarije u CEPRIS-u. Međutim, čak i to sad ne bi bilo možda sporno u ovoj meri, da se odmah nije videlo i zahteva za to izuzeće, a pogotovo iz načina na koje je prihvaćeno od strane predsjednika suda, da se zapravo uopšte tu ne radi o tome da se Trešnjev izuzme iz predmeta, nego je celo to rešenje formulisano tako da se zapravo postavi pitanje uopšte mogućnosti da Centar za pravosudne istraživanja postoji, a pripremljeno je tako da sledeći, naravno, bude sudija Majić, koji je samo gore sledeća karika u svemu tome. I tražilo se od Visokog saveta sudstva da razreši to pitanje, da li sudije uopšte mogu tako da se udružuju. Bilo je, naravno, odmah jasno da je tu sporan CEPRIS, ni nikakva druga stvar. Srećom, Visoki savet sudstva je u toj situaciji ipak postupio, da kažem, tako da nije dozvolio da ta stvar prođe, da se to zatvori i rekao je otprilike, dobro, našao je opet jednu malo blažu kompromisnu formulaciju, ali nije konstatovao nemogućnost sudije da se udružuje sa drugim pravnicima, teko da je CEPRIS tu preživeo, ali je sudija Trešnjev po vrlo sličnoj matrici kasnije odmah prebačen na godišnjem rasporedu na obično odelenje, on je takođe bio sudija posebnog odelenja, čega je takođe vrlo jasna poruka poslata ostalim sudijama da im ne padne na pamet, da nešto progovore, kažu, udružuju se i tako dalje. To je ono što bi mogao biti motiv, je li tako? Apsolutno. Čiji je pravni položaj, može li se reći da je nečiji pravni položaj u postupku olakšan uklanjanjem sudije Trešnjeva, iz kojih je slučajeva i iz kojih postupaka je on izašao i oni su morali početi iz početka? Bilo je puno... Da li bi tu moglo da se traži... To je sad već neka vrsta spekulacije u koju ja ne bih ulazio, ne zato što se plašim, nego zato što ne bih bio dovoljno ozbiljan. Onda mi bar recite ali ću vam reći nešto ime slučaja, drugo. Najznačajnijeg slučaja o kojima je on sudio. I sudija Trešnjev i sudija Vučinić, ja mislim da nema ozbiljnijeg slučaja od Šarića, evo čuli smo ovamo Miškovića, u koje nisu bili uključeni. Tih sudija u tom posebnom odeljenju specijalnog suda nema puno. Ono, međutim, što je tu, da tako kažem, za nekog ko se bavi pravosuđem, sigurno nešto što mora da upali lampice, ne ulazeći sad u to, bilo je tu natpisa svakako i zašto se to radi, ja to sad neću da komentarišem, je da kada vi izuzimate sudiju, kada vi u sred postupka jednog pa drugog sudiju izvlačite iz veća i šaljete u neku drugu mesto, za to morate imati užasno, užasno jake razloge. Znate. Zašto? Da objasnim. Kad izvučete sudiju iz veća, to automatski šteti postupku. On u najvećoj meri mora da krene iz početka. Dolazi neki drugi sudija u veće koji ne poznaje predmet. Zbog njega se moraju neke stvari ponoviti. To ponavljanje odmah iskoriste stranke, tužilac, branilac, svako neke nove svoje zahteve, odlaganja, pripreme itd. Vi ste u startu izgubili na tempu jako, jako ozbiljno. Kada vi to dva puta radite, suđenju kao predsednik suda, čiji je jedini posao da organizuje efikasan rad u sudu, onda morate za to imati izuzetno, izuzetno važne razloge. Koji su to, recimo, izuzetno važni razlozi? Stravično se povećao broj predmeta, pa sad preraspoređujem predmete među sudijama da bi ih nekako zadržao da se efikasno odu neke sudije na trudnička, odjednom vam ode troje, četvoro žena na trudničko, recimo, bolovanje, pa morate nekako da amortizujete taj odlazak i tako dalje. Ovde nismo imali to. Tako da su ovde zaista ta oba poteza bila jasno i to je u čitavom pravosuđu tako doživljeno, da je to bila jasan signal da su radili nešto što ne smiju da rade i ja sam pokazati drugima da to ne rade. Ako bih rekao da je deo državnih struktura učinio sve što je mogao da olakša pravni položaj, recimo, Darka Šarića u postupku, vi biste meni rekli, i rekli ste već da je to spekulacija, ali ne isključujete mogućnost da se to desilo. Vi ćete verovatno pomisliti da sam ja suviše oprezan. Ja sam suviše oprezan zato što sam sudija. I prvi savjet koji dam i studentima i mojim pripravnicima je osnovni posao sudije je da sumnja u sve, pa i u ono što mu se čini očiglednim. Možda, ali
Ja za to nemam dokaza, dok se to ne utvrdi, neko bi trebao da se sutra prekosutra pozabavi i tom dimenzijom ako ona postoji kao problem i kad budemo videli ishode, neko ozbiljno treba i time da prođe, da vidimo da li smo mi to i to radili. U ovom trenutku ja ne mogu da tvrdim. Jedan od vaših hobija je bavljanje logikom. Meni se čini da nema baš previše sudija koji stiču bilo kakvo obrazovanje vezano za logiku, ako izuzmemo ono što je nekad bilo u trećem razredu gimnazije, kada je postojala nastava logike. I to ne za sve. U starim školama. A da je logika ta veština da se argumentuje, da se izvede dokaz, da se utvrdi šta je istina, nešto što bi trebalo da bude jedna od glavnih veština i sposobnosti koje sudije imaju ako izuzmemo poznavanje prava. Otkud vam potreba za bavljanje logikom kao hobijem? Zato što nema poznavanja, vi ste rekli, osim poznavanja prava, ne možete poznavati pravo ako ne razumete logičke uzuse, uzuse logike, pravila logike. Ja to apsolutno tvrdim i samo još jedan od deficita našeg pravničkog obrazovanja na fakultetima, on i dalje postoji, gotovo da se ništa tu nije promenilo, pravnike ne uče logici. Kako je to moguće? Ne znam da vam kažem. Ja ne mislim da je moguće i da ih ne uče ponašanje u sudnici. Mi imamo u zadnje vreme pomalo kroz nekakve tamo, kako oni to zovu, alternativne odabir predmeta pa da uzmu simulacije suđenja i tako dalje. To najveći deo ljudi će otići u tom pravcu. Ali logika se na državnom pravnom fakultetu znam nekolicinu ovih mojih prijatelja i kolega koji izučavaju na uvodu u pravo i sjajni su to, ali to rade više zato što su sami entuzijasti pa kreću u to. Ne možete razumeti normu, ne možete razumeti njenu primenu, ne možete razumeti izuzetke od te primene ako ne poznajete logiku i neke osnovne njene postulate. Ako ne znate šta je silogizam, ako ne znate da umetnete činjenice događaja u taj silogizam, ne mislim svaki put i bukvalno, to su procesi koji se odvijaju na mentalnoj ravni, kasnije automatizovano kada ih poznajete, vi ne možete primenjivati dobro pravo. I taj deficit, uveravam vas, je jedan od najvidljivijih deficita naših sudskih odluka. Kada pogledate odluke velikog broja sudija, čak i kada govore ispravne stvari, kada su u zaključku, u konačnici tačne, kada ne greše, ne maše o tome što se desilo, sistem argumentacije je takav da vi vidite da nema razumevanja kako treba posložiti to. Da to nije školovano mišljenje, uvežbano. Da, logika se mora naučiti. Mislim, imate, sad će neko reći, znate, imate prirodno ljude koji poznaju. Ma ima, ali kao i u svemu ostalom, vi morate naučiti sistem rezonovanja. I onda vaš talenat, ako ga imate, dolazi. Ali ako ne znate sistem rezonovanja, vi ćete tumarati i do nečega doći. Ali nećete razumeti. Imam utisak da su vaši javni nastupi besprekorni. U smislu da je vaš imidž, vaša javna predstava, da je veoma precizno izgrađena, da je proračunata i da je, rekoh već malo pre, besprekorna. Da li iza toga stoji neko ko se posebno stara o tome strane službe? Pa makar bila vaša supruga, ne isključuje mogućnost da bi mogle biti i strane službe. Šalim se, naravno, malo, ali mi je to zgodno. Počev od načina na koji se odevate do načina na koji nastupate. U pitanju prirodna elegancija i nešto što sami imate, odnosno imate u porodici, ili stvarno stoji iza toga neki stilista ili neka PR agencija? Hvala vam na ovim lepim rečima. Zaista ne stoji nikakva PR agencija, ne stoji nikakav stilista. Nasmijao sam se, pomenuli smo pre početka razgovora, nedavno u raznim tim pokušajima diskreditacije sam na nekom od tih, ne znam više nekom blogova, pročitao kako, ne znam, moja odela vrede kao nečiji stanovi. Onda smo se smejali svi zajedno, ja i nekolicina mojih prijatelja, kada znaju, neću naravno davati reklamu mog jednog malog krojača iz jednog malog mesta, jer ako on, prvo, dvostruko je negativno, prvo će neki ljudi verovati, drugo, ako on sad ovo pročita, dići će mi
dići će mi cenu u nebo, da smo mi sad i ozbiljno neko društvo, on bi sad ovo što su ovi napisali istako tamo na onu svoju krojačnicu, pa bi to, pa bi, ne, jednostavno se trudim da siguran sam da sudija je jedno od onih zanimanja gde ljudi ga, vi ne možete ne biti sudija u očima ljudi, i kada odete na pecanje i kada izađete sa fotoaparatom, onaj koji vas prepozna, bez obzira što ćete mu reći, čoveče, ja sam sad na godišnjem odmoru i fotografišem, vi ste i tada za njega sudija, tako da se trudim da makar kada se obraćam ljudima nosim odelo, kravatu, smatram to nekim minimumom pristojnosti prema sagovornicima i onima kojima se obraćam. Pre ove emisije razmišljao sam da li bih trebao da vas oslovljavam sa gospodine sudijo ili sa gospodine Majiću. Obzirom da znam da ste skloni nečemu što u sebi ima i formalnog, recimo jedan od vaših predloga jeste uvođenje toga u sudnice da bi se naglasila, da bi se i formalno i izgledom naglasio taj značaj. To se uklapa i s ovime što ste sada rekli. Ali da li mislite da je sudija i kada ne nastupa, kada nije u sudnici, pa bi ga možda trebalo zbog toga oslovljavati i sa gospodine sudijo, ili se sudijska uloga završava izlaskom iz suda? Formalno se završava, ali kao što vam kažem, puno puta sam bio u situaciji da doživim na sopstvenom primjeru da se ne možete opustiti, pogotovo u društvu ljudi koji ne poznaju. Apsolutno je za građane, ako znaju da ste to što jeste, oni će sve posmatrati kod vas. I s kim ste seli da popijete piće, i s kim ručate, i kako se ponašate, i da li se preglasno smejete ili izgovarate nepristojne reči. Ovaj posao, ako želite da ga ozbiljno obavljate, zahteva jednu vrstu discipline koju mnogi drugi poslovi ne zahtevaju. Nažalost, značajan broj mojih kolega to smatra potpuno nebitnim i smatraju da tek kad izađu iz sudnice nemaju nikakve. Ovo je bio mali uvod u pitanje koje je vezano za sudijsku zakletvu. Sudijska zakletva koju polažete je precizna, ona je malo drugačija od tužilačke zakletve, čini mi se. I obavezuje vas na poštovanje zakona, mogao bih je pronaći ovde i citirati, to je svega jedna rečenica koja je prilično rogobatna, ali je jasna. Da li obaveza poštovanja sudijske zakletve prestaje onog trenutka kada vam stranke izađu iz, ili kad završite sa svojim sudskim poslom, ili ona nešto što vas obavezuje sve vreme dok nosite titulu sudije? Ja sam blizak ovom drugom tumačenju. I to je jedno od najčešćih pitanja koje su mi postavljale i kolege. A ono je vrlo povezano i sa tim što radim, da tako kažem, u ovim parasudskim aktivnostima. Ja ne mislim da sudija može biti sudija samo tih, na primjer, sat vremena dok traje glavni pretres i nakon toga pogasiti sve osigurače za sve što se dešava u društvu, za sve što vidi, za sve što čuje, za sve što... Ja ne mislim, apsolutno ne verujem u koncept u kome vi, to sam puno puta rekao, naravno stičući nove protivnike, sada u aktuelnom režimu, sutra možda u nekom drugom, da vi možete mirno u sudnici. Moja sudnica je, recimo, na nekih 500 metara, ako i toliko, možda i manje, od eto, recimo, to mi sad pada na pamet, od onog porušenog kvarta Savamala. Ja sam možda u tom trenutku, te tog jutra, imao neko ko je ukrao nešto. Imamo nekad i takve banalne stvari, ne pokradu neke brusilice, kosilice iz nekog podruma. Ja ne verujem u koncept sudije koji može biti miran da kažnjava, šalje u zatvor toga za brusilicu, a onda kada vidi ovo kroz prozor, zato što je to neoportuno, zato što to donosi probleme, zato što to svašta nešto, zaćuti. I kaže, to nije moj deo priče, to se ne nalazi u mom predmetu i to je nešto čime se ja ne bavim. Ja u to ne verujem. Većina mojih kolega veruje, odmah da se razumemo. I ne tvrdim da sam u pravu. Ja ne tvrdim da sam u pravu. Ja samo ne verujem. Sudije, kao što ste lepo rekli, su se zakleli na čuvanje i poštovanje Ustava, zakona i saobraznog ponašanja. Ja sam uveren da se moje čuvanje Ustava,
delom iscrpljuje i zakona u tome kad sam u sudnici, a delom i onda kada pokušavam ljudima da se obraćam na način na koji ja nalazim zakon, da im objasnim šta zakonitost podrazumeva i zašto je to i to nedopustivo u nekom društvu. Većina mojih kolega se s tim neće složiti i ponavljam, ne tvrdim da sam pravo. Ako bih uprostio, onda bismo mogli reći da neke sudije veruju da su sudije samo tokom radnog vremena ili čak tokom dela radnog vremena, da. A neki od vas polaze od toga da su sudije sve vreme dok rade u pravosuđu tokom celog dana. Da, možda ne sudije u formalnom smislu, ali da bih imao sa sobom moralni mir da osudim za džepnu krađu, ja moram osuditi pljačku. Da li me razumete? Znači, da bi miran bio sa sobom da šaljem nekoga, a moj posao je, nažalost, neki ljudi venčavaju, ja uglavnom šaljem u zatvor ili nekog oslobađam zatvor, da bi bio miran sa tim, ja ne bi pred sobom bio okej kada bi rekao, e, ovo si prećutao zato što znaš da iza toga stoje moćni. Hajde vas situiram organizacijono. Vi ste nekada bili pomoćnik tužioca u prvom osnovnom tužilaštvu, je li tako? U trećem tužilaštvu, pa onda u okružnom tužilaštvu saradnik. Hteo sam da kažem da je pod vašu jurisdikciju spadala Sava Mala kao tužioca. To znači da sam pogrešio, je li tako? Pogrešili ste. Ja nikad se u tužilaštvu nisam dugo zadržao, ali razumem što je. Ali da vidimo, jeste spadala pod nadležnost suda u kome ste nekad radili i kome ste bili predsednik, je li tako? Da. Prvi sud, prvi osnovni sud u kome ste sudili, u kome ste bili predsednik suda, jeste onaj koji je nadležan, znate ljude koji tamo rade, ima novih ljudi. Pretpostavljam, ajmo sada da se pozabavimo time što je na nekih 500 metara bilo od vas. Jedna od vaših rečenica glasi, sa Savom Malom je pređena crvena linija. Meni se čini da je ta crvena linija sasvim jasno pređena i u slučajima sudije Vučinića i sa slučajima sudije Trešnjeva, a neće biti da su njih dvojica neka retka pojava. Verujem da su i prethodne generacije imale sudije koje su nastradale na pravdi Boga zato što nisu izdržale sukob sa ljudima iz izvršne vlasti koji su od njih nešto tražile, a oni im to nešto nisu dali. Ajmo da vidimo. Ja sam video izveštaj poverenika kada je u pitanju Sava Mala i meni ta stvar kao nekome ko je laik i ko je običan građanin izgleda neverovatna. Izgleda mi neverovatno da je moguće da se pojavi paramilicija uniformisana, obučena u crno sa vozilima koji ne nose registracije, da neke ljude uhapsi, a nisu policajci ti koji hapse, da im oduzme telefone, da oduzme oružje, da ih legitimiše i tako dalje, da građani zatraže pomoć, da im policija tu pomoć ne da, jer su dobili naređenje, navodno, da ne reaguju. Znači, ovo prvo bi bilo, čini mi se, protivpravno lišavanje slobode, to vam kažem kao laik. Dobro ste upućeni. Ovo drugo, krivično pravo. Imao sam nesreću da imam posla sa sudijama još od 1980. godine i sa sudovima. Ovo drugo, ne znam tačno što bi moglo biti kad ja kao građanin od svoje države tražim da me zaštiti i kažem policajcu, ja imam problem, neko je nasilan prema meni, a taj policajac mi odgovori da ne može da reaguje ili da neće da reaguje ili ne preduzme baš ništa. Ne znam tačno koje bi to bilo krivično delo. I treća stvar, tamo je neko porušio nečije privatno vlasništvo, stigli su buložari, bageri i rašistili su nečije. Ovo treće, mene čak i najmanje uznemiruje, mada znam da bi me trebalo da uznemiruje jednako kao i ove prve dve stvari, jer očigledno bezakonje ne može da se zaustavi na jednom tačci, nego ako krene, onda krene svuda. Ono što mene buni i ono zbog čega mi je teško da gledam bilo koga od sudija koji nastupa od tada, bilo koga od tužioca, ne govorim o predstavnicima izvršne vlasti, prosto od političara ne očekujem dobro bilo kojoj političkoj orijentaciji da pripada. Ali nije mi jasno kako vi, sudije, normalno govorite, normalno nastupate, kao da se nije desila ta jedna strašna stvar. Da je u jednoj noći neko imao ovlašćenje da pošalje uniformisane ljude koji sutra mogu doći iz političkih razloga, da pohapse neke ljude koji su nezadovoljni, čijim su političkim delovanjem nezadovoljni, da ih veže, da im oduzme telefone, da policija neće da preduzme ništa. Meni se čini da je to korak od nečega što mi liči na fašistoidno društvo. Kako je moguće prosto da mi posle dve ili tri godine, koliko je prošlo tada, mislim da je ovo bilo proleće 2016. godine, imamo jednog policajca koji kaže ja sam to sam uradio, niko meni to nije naredio i iz tog razloga biva i nekažnjen ništa, on nastavlja da radi
i dalje lupo, a da ne znamo ko je naredio, a da ne znamo ko je ljude hapsio, čija su to vozila bila, ko je rušio i tako dalje. Kako možete, svi vi, nemojte mi zameriti što se vama obraćam ovako, ipak ste u ovoj situaciji samo personifikacija svih jasno sudija. Mi, kako možete uopšte da razgovarate dalje sa nama kad ste na jednom mestu dozvolili ovako veliku deformaciju i ovako veliko urušavanje pravnog sistema? Evo i pitanjem ste odgovorili, čini mi se, delom na ono što sam malo pre govorio. Ja nisam osetio potrebu, nisam osetio da ću kao sudija moći da razgovaram ili uopšte da postupam pred građanima mirne duše ako ne progovorim o tome. Ako ne kažem, ja nisam vršio istragu to. Ja nisam izlazio na Sava Malo, nijema. Ali ja sam odma, reagujući i na izveštaj tada zaštitnika građana, koji je vrlo brzo napravljen i vrlo detaljan, osetio potrebu da kažem, ljudi, ovo je katastrofa, ovo ne sme da se dešava u društvu, na ovo moramo da reagujemo. Nažalost, opet kažem, najveća većina mojih kolega je ostala nema, a ostala je nema iz različitih razloga, ali je potka svih tih razloga strah. E sad, ako se vratimo na početak naše priče, na sve ono što sam govorio, zašto je važno ljudima da imaju nezavisno pravosuđe? U nezavisnom pravosuđu to se ne bi dogodilo. U nezavisnom pravosuđu to ne bi postojalo. Vi biste ono što je uradio zaštitnik građana za 2-3 dana i kudi kamo više imali od strane tužioca koji bi imao ozbiljnije timove ljudi i koji bi bez obzira šta pričaju političari, da li je to u redu, da li nije u redu, da li nestalo struje, nije nestalo struje, pokrenuo svoju istragu, vrlo brzo izašao sa nekakvim prvim informacijama šta su, jer to zaista postoje te neke oružane bande koje mogu povremeno da blokiraju neki deo grada. Ako postoje, da i to kažemo građanima, šta ćemo preduzeti tim povodom ako ne postoji da gleda. Mi to nemamo. Mi to nemamo i to je zašto sam ja toliko pisao o Sava Mali. Ne zato što smatram da je to najskandaloznije što se desilo u našem pravnom poretku, ali to je paradigmatična situacija gde vidite obolelost čitavog sistema, gde vidite obolelost raznih institucija koje bi u tom sistemu morale da funkcionišu. Pomenuli smo policiju, pomenuli smo tužilaštvo, pomenuli smo nekakve druge stvari, gde je zapravo samo jedan segment tog sistema u tom trenutku zaštitnik građana tadašnji uspevao da izađe sa nekakvom relativno brzom procenom. Kada hoću slikovito ljudima da kažem što vi to tražite nezavisnost, o čemu vi samo hoćete nekakva prava za sebe, ne. Naša nezavisnost znači vaša prava. Ako želite ovako, u redu, onda podržimo i ustavne amandmane sutra koji će ići ka još većem stezanju pravosuđa, onda tek nećete apsolutno dobiti pomisao o tome da se ovakve ili slične stvari istražuju nego bilo šta drugo. Na istom tom sastanku sa premijerkom, ona je napravila jednu aluziju kako je napadana od medija za nekakve špekulacije i ja u to nisam teo da ulazim. Ona je rekla da bi volela da ispita to neko. Moj bi bio interes da to ispita. Ja sam je postavio pitanje, vrlo je bio neposredan razgovor, moram da priznam, ja sam je pitao, a ko tačno to da ispita vaše prihode ili nešto. Ona je kao tužila što u policiji. Pa dajte, molim se, ako mi to nismo raščistili, onda se ne razumemo. Kada ste to videli u Srbiji da se bilo koji aktuelni premijer ili neko povezan sa njim ili bilo ko u izvršnoj vlasti aktuelni ispituje tužilac? A to mora biti njegova osnovna funkcija. Vi ste počeli pričom o zarobljenoj državi. Znači, nas polja prepoznaju kao zarobljenu državu. Šta to znači? Državu u ozbiljnim kandžama raznih organizovanih kriminala, sumnjivih poslova, spletke, povezanosti vlasti i tih poslova, a mi nemamo ni jedan jedini proces pokrenut od tužilaštva ni prema kome ko je u aktuelnoj vlasti, ne sad nego bilo kad. Znači, mi imamo ozbiljan problem. I to je ono o čemu, čini mi se, pričamo sve. Ja ne znam da li se igde vidi, i postoji drugi primjer na kome se tako dobro sagledava ovo sadejstvo političara, vlasnika kapitala i kriminalaca, nego što se to vidi u slučaju Sava Male. Znači, imamo situaciju u kojoj političari pokrivaju ono što su uradili parakriminalci ili parapolicajci, ne pravim nikakvu razliku između njih, pošto je očigledno da je istina. Iz tog razloga, znači, mi ne možemo ovde da idemo dalje. Da li vi možete da zamislite situaciju koja se desila u Francuskoj pre godinu dana, da recimo tužilac pozove bivšeg predsednika Republike na saslušanje povodom nezakonitog baratanja novcem u nekoj izbornoj kampanji. Sad, da li ovaj ili onaj razlog nije bitno. Jasno. Ne mogu.
Ne mogu, pa to sam upravo i rekao. Upravo ne mogu, a to je ono što kažu Latini conditio sine qua non ili uslov bez koga nema ništa drugo. Ali isto tako, šta je naličije tog problema? I to sam rekao na tom sastanku. Naličije tog problema da onoga trenutka kad dođe do promene vlasti, taj isti tužilac, koji do tada nije funkcionisao uopšte zato što je ovo vlast, postaje bezosećajan i beskrupulozan vis-a-vis dojučerašnjih gazda. Onda počinju sumanute istrage, držanja u pritvoru mesecima, godinama i tako dalje i tako dalje. Znači, i jedno i drugo je lice i naličje nezakonitosti sistema. Vi bi morali, dakle, kao što ste rekli, pomenuli ste Francusku, pogledajte bilo koju drugu, pa čak i ono čime se naš narod zabavlja, pogledajte svojevremenu aferu sa predsjednikom Clintonom, pa ste imali nekakvog nezavisnog istražitelja koji ga pozvao na odgovornost, pa je morao da izađe pred naciju da kaže, ipak nisam govorio istinu, izvinite. To govori o postojanju institucija. Ne govorimo o idealnom sistemu, ali vi to ovde uopšte ne možete zamisliti. U našem slučaju imamo predsjednika Republike koji je izjavio da nije bilo nikakvog vezivanja, iako je drugačije rekao poverenik, i rekao je da će vrlo brzo biti rašićeno ko je to uradio, jer mi moramo da poštujemo poverenje građana koje imamo i tako dalje. Evo, koliko je prošlo vremena, mi dalje ne znamo šta se tačno desilo te noći u Savamali. Ne pitam vas da komentarišete stavove predsjednika Republike, zato što znam da to izlazi iz onoga čime se sudije bave, ali vas samo molim da protumačite sledeću ocenu ministra policije, koji na novinarsko pitanje o tome šta se desilo sa Savamalom u martu 2018. godine, kaže, nedavno su bili izbori, i rezultat tih izbora čini da je situacija sa Savamalom raščišćena. Kako smo to došli dotle da neko ko dobija na izborima, ja znam da ste vi to na početku pomenuli, da neko ko dobije na izborima misli da ima prirodno pravo da uređuje svet kako god hoće i da sve istrage mogu stati, sva nepočinstva, sva zločinstva, sve krađe, sve se može stati zato što smo mi, a bilo koji da smo mi, svejedno da li smo mi žuti, crveni, plavi, narandžasti ili bilo koje boje. Kao što smo na početku rekli, zato što taj neko duboko veruje u to što izgovara i sa druge strane duboko veruje da većina građana takođe u to intimno veruje. Da onaj ko je izvršna vlast zapravo ima i prirodno pravo da sudi. I da ta odvojenost je nekakva vrsta zapadne demokratske šarade u koju niko zapravo, niko to izgovara, ne veruje. Ne treba zaboraviti, ja to stalno ponavljam, da je većina starijih ljudi, u koje sad polako i sebe ubrajam, se školovana na jednom potpuno drugačijem sistemu. Vi se sigurno sećate da smo mi svi školovani na ideji jedinstva vlasti, koja se mnogo bolje u suštini oslanjala na to otomansko nasleđe koje mi imamo. Šta tu ima da bude različito su to sebi ovaj glavni i znate kako je to bilo u istoriji. Onda dovode ove podanike i on to presuđuje. Miri, ovoga kažnjava, ti tamo idi, izvini se ženi, šta si uradio, ti tamo da vraćaj, jesi ukrao ovcu, vraćaj tamo ovcu i da platiš još sa malim jagnjetom i tako dalje. To je tako bilo. To je tako bilo, ne znam. Onda ste imali sistem jedinstva vlasti u SFRJ i svim tim inkarnacijama te države, koji je izvanično se sprdao sa idejom podele vlasti. Jer je to bila zapadna, buržoaska i besmislena ideja, jer nama sve vlasti proističuju iz ideje radnog naroda. I sad se ovo samo nadovezuje na to da zapravo ta priča, to je neka mantra ovih sudija koje to hoće nekako za sebe vlast, ali zapravo onaj ko je dobio vlast na izborima, taj će na ovaj ili na onaj način, svi mi znamo, jel te, da to i sudi. To je najpogubnije za ovo društvo i bojim se da ćemo se, ako ovako nastavimo, prekasno osvestiti svih posledica toga. Specijalni savjetnik ministarke pravde je izjavio da je nezavisno sudstvo fetišizirana, da je ideološki mit, da je rasprava o njoj iznedrila sudijske jurišnike koji se ponašaju kao da su iznad svega, da u pravosudnim savetima sudije ne treba da imaju većinu, a da tužioci treba da budu u manjini, da sudije i tužioci žele da preuzmu vlast u Srbiji, da nezavisnost kakvu sudije imaju u Srbiji, a posebno ona kakvu traže, ne postoji nigde u svetu, da su predlozi sudija i tužilaca smešni. Znači, ovo kaže gospodin Balinovac, koji je u Ministarstvu pravde unazad duže nego što ste vi sudija, on je u Ministarstvu pravde svim jednosadašnjim
vlastima odgovarao. Ovo kaže za zahteve, za ovakvu logiku i koju vi primenjujete na slučajeve i Sava Male i na tu neophodnost da političari nemaju uticaja na... Kako reagujete na to kad iz vaše struke ili kad iz ministarstva koje vam je direktno nadređeno dolaze ovakvi stavovi? Pa to se vidi, taj stav je obojio praktično čitavu tu javnu debatu, odnosno ono što je nazvano javnom debatom pred ustavne amandmane, i mi smo vrlo brzo videli da to nije samo nespretno izgovorena rečenica, neka u afektu izgovorena misao, nego nešto što je nažalost obojio državni čitav stav. Taj, tako je. Zapravo ono što se, ponavljam opet, ne izgovara pred stranim diplomatama, ali ono što se zapravo, kako se vidi pravosuđe nakon ustavnih reformi. Da bi takođe podsjetio vaše gledalce, čitav proces promene ustava ušlo se, kada je reč o pravosuđu, ušlo se zbog nečega što je prepoznato od svih, pa je ušlo i u akcioni plan ove države. A to je da postoji nedopustiv vid političkog pritiska na pravosuđe. To nije bilo sporno ni za ljude koji današnji ustav menjaju, da tako kažem. To je ušlo u našu nacionalnu strategiju. Znači, mi smo ušli u promenu ustava da bismo našli načina da skinemo politički uticaj sa pravosuđa, da bi nas jednoga dana, kad se malo umijemo, sredimo, doteramo, ta Evropa prihvatila. Ok. Vrlo brzo je postalo jasno kroz ustavnu debatu da se zapravo radi nešto sasvim drugo. Da se zapravo pokušava napraviti jedna mimikrija, da se politički uticaj relocira i da se sada nekako nađu načini, ok, ako nam ne dozvoljavaju ministra u Visokom savetu, da vidimo kako mi možemo da zamenimo ministra, da to zapravo bude, ako ne još jači, onda i drugi. Pa smo sad ubacili 5 istaknutih pravnika u Visoki savet pravosuđa, koji će i birati sudije i odlučivati o razrešavanju, o svemu najbitnijem za pravosuđe, 5 istaknutih pravnika koji će postajati istaknuti tako što su završili pravni fakultet, imaju 10 godina staža, kako kažu, u struci od značaja za rad Visokog saveta, to me tek živo zanima koji su to pravnici koji imaju značaja, ali dobro, i koje će birati Narodna skupština, politička volja. Dakle, vi ćete izvanično, ako ovakvi amandmani stupe na snagu, u Srbiji postajati istaknuti predstavnik određene profesije, u ovom slučaju pravne, kada vas parlament proglasi takvim. Odnosno većinom glasova. Većinom glasova, ljudi, ne stručnim kvalitetima, ne radovima, većinom, ne presudama, referencama. Većinom glasova će vas potvrđivati politička volja i davati vam titulu istaknutog pravnika, koja vam omogućava da paralelno sa 5 sudija, znači 5 istaknutih pravnika, 5 sudija donosi odluke najvažnije vezano za pravosuđe. To je paran broj. To je paran broj. Što je takođe samo jedna još od nelogičnosti tog... Zašto ste nešto što je do sada bilo i potpuno prirodno, tela koje donose odluke po prirodi stvari su neparna. I do sada je Visoki savjet imao neparni sastav, imao 11 članova. Znači, vi ste smanjili jednog člana, potpuno nelogično, a smanjili ste ga zapravo da biste minimizovali utice sudijskog dela, da biste ubacili ovih 5 istaknutih pravnika i, pošto moraju da donesu većinom odluku, znači mora 6 da se namekne, napravili su još jedan mehanizam zaštite, da ako ne donesu odluku u roku od 60 dana od kada je odluka stavljena na glasanje, dakle ako se ne mogu nategnuti negde, čitajte tako, da jedan bar glas pređe iz jedne grupe u drugu, Visoki savjet će biti raspuštan. To je najveći vid pritiska za jedno telo, jer niko ne želi ni da izgubi te poslove, ni da izgubi te pozicije, i oni će se... E sad ja vas pitam, šta mislite iz koje od ove dve grupacije će se redovno nalaziti? Da li iz ove par excellence političke sa jakom političkom podrškom, koju su izabrali u tom trenutku aktuelni predstavnici politike, ili od ovih sudija koji, kao što ste rekli, ne uspeju da kažu ni da su protiv toga da se poruši grad bez, a opet zbog čega? Zbog straha od ovog drugog dela i njihovog uticaja. To je samo jedna od brojnih nepravilnosti na koju ćemo pokušati u ovome što je ostavljeno vremena još da utičemo. Koje meri ćemo uspeti, vidjet ćemo. Ušli smo u reformu Ustava, znači zato da bi se, između ostalog, zato da bi se smanjio, da bi se smanjio politički uticaj u pravosuđu. Tako je, koji je prepoznat i spolja i ovde. A u predlogu
a u predlozima promene Ustava mi imamo da se taj uticaj zadržava, samo što je drugačije prikazan ili smišljen je da bude drugačije ili se čak pojačava. On je samo relociran. Ja ću dati jedan vrlo slikovit primjer. Od početka je naše ministarstvo nas uveravalo, mi ćemo zatražiti mišljenje Venecijanske komisije. Kad nam Venecijanska komisija kaže to je dobro, mi pre toga nećemo ići u Ustav. Venecijanska komisija je dala to neko svoje mišljenje pred leto ove godine i oni su ogroman broj primjedbi stavili na tadašnji tekst. Toliki broj primjedbi da su svi ozbiljni rekli ovo zahteva ponovno pisanje. Međutim, šta radi sada naše ministarstvo? Najslikovitije da kažemo. Vi kada tražite mišljenje od takvih tela u Evropi koji vam nekakve standarde praktično predočavaju, ali standardi su, znate šta? Standardi su, recimo, Visoki savet sudstva ne sme imati manje od pola sudija, a može imati i kompletan. Ili može imati, ako je 11 članova, 9 sudija, dvoje profesora pravnog fakulteta. Zapravo, najpravilnije bi bilo reći šta je sada uradilo naše ministarstvo. Ono je pokušalo da u čitavom tom dijapazonu standarda izvuče, da tako kažemo, najmanje moguće, koji po njihovom mišljenju prebacuju ono što kaže, dobijaju šesticu za prolaz u Venecijanskoj komisiji, kao da smo mi društvo, i to bi bilo možda, da kažem, prihvatljivo za društvo koje ima neko nabujalo prejako pravosuđe, od kojeg izvršna i zakonodavna vlast ne mogu da dišu. E onda pravite minimalne standarde za pravosuđe, pojačavate uticaj neke druge dve grane vlasti i to primenjujete. Upravo obrnuto. Mi imamo pravosuđe koje ne izdisaju, koje je težak bolesnik. I vi šta radite? Vi kažete, ja uzimam za tog bolesnika minimalno. Šta je minimalni standard? Mora minimalno 2 sata dnevno da bude na vazduhu. Minimalno tamo ne znam koliko vitamina da dobije, da bi čovjek funkcionisao. Minimalno lekova da dobije. Minimalno voća i povrća. A imate terminalnog bolesnika. I vi uveravate sada ljude, to je u skladu sa standardima Svetske zdravstvene organizacije. Jeste, jer je to minimum koji se daje zatvoreniku, onome ko nema mogućnost tolikog šetanja i tako dalje i tako dalje. E, oni su pokupili te minimume, vitamina, šetnje i tako dalje i rekli da za ovog našeg koji je na aparatima će to sada učiniti da on postane krepki trkač na 100 metra. Nema šanse, neće. Gospodine Majiću, 200 godina imamo sudove i sudovanje u Srbiji u ovo novije doba. Otkud to da o tome šta je dobro za srpsko pravosuđe odlučuje neka komisija koja se zove Venecijanska komisija? Aleksandar Zinovjev reče na jednom prilikom da ono što mi imamo u istočnoj Evropi, bivšoj istočnoj Evropi, to je neka vrsta kolonijalne demokratije, gde zapravo nismo sasvim suvereni i nismo sasvim svoji, nego nam većinu stvari, valjda zbog naše nesposobnosti ili zbog naših vlasti, stranci određuju. Kako smo došli u situaciju da je nemoguće da se sa, čini mi se, prilično velikom pravnom tradicijom koju imamo u Srbiji, a sigurno u 20. veku i sa stručnjacima koji su bili vrsni i pre Drugog svetskog rata, a može biti i posle, nama treba stranci da određuju šta je dobro, a šta nije dobro za nas. Pa to su već istorijski tokovi. Mi smo došli do toga zato što smo krenuli na tu stranu. Znate, mi smo mnogo lutali. I ideološki, i kao društvo, i kao država. Mi smo razne pokuše imali, pa smo krenuli u komunizam, pa smo odatle se raspali. Pa sada naša dominantna, sada društvena kretanja idu ka zapadu, idu ka pokušaju članstva u taj klub. Da biste ušli u taj klub, oni vam prosto kažu, vidite, u ovom klubu ne možete bez leptir mašne, ne možete bez maramice, ne možete bez, ako kijate, bez maramice za to. Ne možete bez cipela, ne možete u patikama ovde da uđete. Ako ste krenuli u taj klub, Venecijanska komisija je samo jedan šrafčić koji vam kaže vaš ustav da bi uopšte bio prihvatljiv za ovaj klub mora u nekim granicama da se kreće. To je ovo što sam vam rekao, od ovoliko vitamina do ovoliko vitamina. E sad, na vama je da nađete da li je za vaš problem zaista dovoljan minimum vitamina i 2 sata čistog vazduha, a sve ostalo u podrumu, a bolujete od pneumonije. To je na državi. Jel nismo sposobni da sami to? Mislite da nismo bili sposobni?
Pa da vam nešto kažem. Ako smo došli do ovde, to, bolje bi to neki svakako sociolozi i istoričari rekli, ali za mene, čisto pragmatski, očigledno da nismo bili. Venecijanska komisija je, čini mi se, aminovala i one strašne promene koje se desile pre 10 godina, kada je vlast Demokratske stranke počistila oni stotine ljudi, 900 ljudi, tako, oni tad nisu našli da je to prevelik problem, verovatno trgujući sa našim vlastima, sa nekim drugim stvarima. Postoji li mogućnost da i sada možda propuste da prođemo sa minimumom? Da bi možda bili namireni, da bi možda Evropska unija bila namirena u nečem drugom. Ja pretpostavljam, vi to nećete reći zato što to nije nešto u opisu vašeg posla, da je glavni razlog što mi idemo u ustavne promene to da se iz ustavne preambule ukloni pominjanje Kosova, a da se usput iskoristi prilika i da se neke druge stvari koje nisu savremene ili koje ne odgovaraju promene, pretpostavljam da je znači druga važna stvar, a ne prva bi bilo ovo stanje u pravosuđu da se smanji politički uticaj. Da, ta opasnost apsolutno postoji i mi smo o tome govorili u više navrata. Znači. Da je Evropska unija izda domaće sudije i tužilce. Pa ne, da vam kažem, Evropska unija ne može, nije ni ona naša država pa da nas izda ili ne izda, ali apsolutno smo svesni mogućnosti da se u Evropskoj uniji prave određeni politički kompromisi državama zarad nekakvih drugih političkih ustupaka koje se od njih očekuju. To je apsolutno moguće i opasnost koje smo svesni. To je još jedan od razloga zašto mi od početka insistiramo i mislim kako bude išla više ova, kako se dalje bude proces odvio, da će to biti sve snažnije izraženo od strane predstavnika struke, da zahtevamo da se pogotovo ta dva pitanja ili još neko pitanje ne spajaju. Jer znate, mene bi jako zanimalo da vidim, imam govorkanje o tome da će se sutrašnji nekakav referendum spajati i pitanje teritorijalne organizacije društva i pravosuđa. Pa kako da se izjašnjava tu? Ja ne znam kako bi se izjasnio, koji smatram da o pravosuđu dosta znam. A zamislite, običan građanin, ako je to zaista ideja da se spajaju neki delovi potpuno nevezani za pravosuđe u okviru istog referendumskog izjašnjavanja. Mi ćemo tražiti da se vrlo jasno o tome izjasne predstavnici izvršne vlasti i naravno zakonodavne vlasti, kakve su im namere u tom pogledu, jer bi to bi bilo katastrofalno. Mi moramo se boriti, bar mi koji smo u pravosuđu, a ja uveravam građane da je to prvenstveno njihov interes, da pravosuđe nikako ne postane, da ne sme ništa da postane, a pravosuđe je naročito tema za potkusurivanje nekih drugih tema. Jer onda ćemo na svim poljima gubiti. Ove godine ste dobili podršku, ili možda čak ovog leta ste dobili podršku tri značajna evropska udruženja pravnika ili tužilaca koji su zauzeli poziciju u odnosu na predložene ustavne amandmane koja je identična poziciji koju ima stručna javnost u Srbiji, koji imaju udruženja sudija, tužilaca, CEPRIS i tako dalje. I to mi se čini da je samo po sebi dovoljno značajno. Da vidimo šta imamo na suprotnoj strani. Predsednik odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, Đorđe Komlenski iz Pokreta socijalista, kaže da mu se ne dopada što slušamo takve mantre o postojanju političkog pritiska na sudove i tužilaštva koje, kažu, nemaju veze sa realnošću, ali su deo propagande pred izbore preko interneta na koju poručuje pravosuđe ne treba da reaguje. Znači, ovo je rečeno u decembru mesecu 2017. godine. Ono što je bitno u ovome jeste da to izgovara predsednik odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Znači, to je prvi čovek skupštine zakonodavne vlasti koja pokriva vašu delatnost. Petar Petrović iz Jedinstvene Srbije je predsednik odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Član je Vrhovnog saveta sudija. Izgovara rečenicu koja nije ništa manje važna. Nisu sazreli uslovi da Vrhovni savet sudstva i društvo tužilaca sami odlučuju o izboru sudija, zamenika tužilaca, predsednika sudova i šefova tužilaštva i da oni budu potpuno samostalni u donošenju ovako velikih odluka. Da vidimo. Imate ministarku koja kaže da je ona veoma zadovoljna ovim što je stiglo, da su oni u pravu, da tu nema nikakvih realnih promena. Imate savetnika, specijalnog savjetnika ministarke koji izgovara da ste jurišnici, da imate nerealna očekivanja i tako dalje. Imate dvojicu predsednika, veoma značajnih ili najznačajnijih skupštinih srpskih odbora koji kažu da niste u pravu. Vi i dalje mislite da možete da bijete našu bitku, jer bitka koju vi bijete ne tiče se vaših plata, ne tiče se položaja sudija,
Vi sa ovime nećete ranije u penziju, niti će imati višu penziju. Moguće je samo da ćete imati više problema. Vi bijete našu bitku da nas građane zaštitite od ambicija, vlasti, od velikih korporacija koje hoću da nas uteraju ovde ili onde, ili od kriminalaca koji nam vise nad glavom. A ovo, znači, malo primer, Sava Male, svako od nas je mogao biti u toj Sava Mali ili je tamo mogla biti njegova imovina. Kakve šanse imate protiv... Preskočio sam da pomenem pomoćnika, pomoćnika ministra, ali obratite pažnju, ovo je četvoro ljudi koji zauzimaju, izuzimajući pomoćnika ministra, četvoro ljudi veoma visoko. A da ne pominjem jednog ministra, drugog ministra ili predsednika vlade, odnosno predsednika republike. Vi to predajete sebi prevelik značaj, Don Kihotovski bijete bitku za koju pretpostavljamo da je možete dobiti samo ako dobijete odlučujuću podršku iz inostranstva, jer očigledno je da nemate previše šansi osim ako se ne odlučite da svi kao jedan kažete ne, mi nećemo da sudimo u ovim uslovima. Da, što takođe mislim da nije realno. Jedna od vaših rečenica je glasila da je pravosuđe pred pobunom. Da, pobuna ima više vrsta. Ja mislim da i ovo što se viđa i ovih meseci, i ovih pola godine, godinu dana, koliko traje u razgovoru, je ustaje jedna vrsta pobune, jer vi ipak vidite iz pravosuđa, lepo ste rekli, poslednji praktično otpor svemu tome što se pokušava nametnuti daju nekakva udruženja, nekakvi predstavnici pravosuđa. Da li se ta bitka može dobiti, veliko je pitanje. Ja ne bih želao da defetistički zvučim. Naravno da je uvek vrlo teško dobiti bitke u odnosu na one kod kojih je, što kažu, i nož i pogača. Ipak ima naravno i oni drugih tvrdnji koji kažu da ništa nije plemenitije nego voditi unapred izgubljene bitke. Ja ne spadam ni u jednu ni u drugu krajnost. Ja duboko verujem da svaka bitka, ako je tako nazivamo, ima smisla. Čak i ako sada ne uspemo, ako nešto što smatramo duboko pogrešnim kada je o pravosuđu reč prođe, ja verujem da sve ovo negde ulazi u jedno sporo, za moj ukus, jako sporo, ali ipak izgradnje kulture jednog naroda koji će, ako ne za naše generacije, za neke sledeće, shvatiti da ne možemo konstantno ići unatrag i da ne smemo konstantno ići protiv nekakvih zaista potpuno proverenih i jasnih uzusa demokratskih. Zato govorim, nema ni jednog drugog razloga zašto ja stalno to govorim ljudima, često i sebe uhvatim da mislim kao da sam blesav više, toliko pričam, toliko neprijatelj, ali verujem da je važno. Znate, sve više ljudi, iako je to naravno, to ovi što se bave šerovima i vraćaju, rekli bi ovaj tek potpuno poludeo, ali sve više ljudi u malim mestima u Beogradu priđe, kaže, jao, molim vas, nastavite da se borite, nama to znači. Znači, ljudi ipak negde do njih dopire. To nisu u obrazilje, to nije jedno, dvoje, to su sad već značajni broj ljudi koji pišu, dostavljaju, kažu, e, pa čekajte, pa mi smo mislili da su svi samo korumpirani u tom sudstvu. Pa vi nam potvrđujete da nismo. Pa rekao, ok, nisam samo ja da nisam korumpiran, nemojte ne živjeti u tome, ali je dobro, oni vide tu neki kanal da tu postoji neki otpor tome, jer pazite, ako otpora nema, pa kad otpora nema, onda se ide do kraja. Vi ste pomenuli nekoliko izjava. Da mi imamo sada novinara spremno koji bi odmah pitao, ok, kažete da ne sme da se da njima puna vlast. Hoćete nam reći šta to zapravo znači? Čega se plašite i od čega štitite građane kada kažete da sudijama ne treba da se da potpuna vlast? Koja je to opasnost? Možete da nam je definišete. Da li je to opasnost da će sudije otrgnuti kontroli i da će suditi kako im padne na pamet, kao što kažu i šta to zapravo znači. Treba da sudite u interesu naroda. Još preciznije nam kažite, ta kontrola koju vi ćete da ispoljavate nad sudijama, u čemu će se ogledati i do čega će dovesti? Jer mi se malo plašimo da ta kontrola koju vi zagovarate će dovesti do toga što mi viđamo svakodnevno, da izađe predsednik, ministar, da kaže u startu ko je kriv, čiji dosije je tamo, ko može da odgovara, ko ne može. Jer to ta kontrola koju ćete vi na njima da... Ako nije, onda nam recite koja je. Jer mi do sada vidimo ovo. Mi smo do sada, mi nikad, ponavljam vam, na ovom prostoru nismo imali nezavisnu sudsku vlast. Imali smo razne varijante zavisne sudske vlasti. Još nikada nezavisnu sudsku vlast. Šta je to što hoćete da sačuvate, što je bilo tako dobro? Šta je to što je sada tako dobro, pa hoćete da pojačate?
I čega se to bojite što bi bilo onako kako nikada do sada nije bilo? Šta, hoćete to da nam... Međutim, to niko ne postavlja pitanje. Kad bi postavio pitanje, vrlo brzo bi se videlo da je jedino što iza takvih reči stoji potreba da se sačuva politička kontrola, da se sačuva mogućnost da dok ste na vlasti ne postoji nikakva, ni najmanja mogućnost da vas neki tužilac pozove na odgovornost, da ste sigurni da jedan poziv menja sve i da jednostavno nemate brige. Da je jedini strah od te takozvane potpuno nezavisne sudske vlasti da se probudite sledećeg jutra i shvatite da je pola nekih ljudi po rukovodećim mestima pod istragom. To je jedina ozbiljna opasnost. Preskočio sam malo pre nabrajajući bitne izjave i o kome se radi, da pomenem pomoćnika ministra za evropske integracije kad je u pitanju pravosuđa. Vi ćete bolje od mene znati kako se tačno zove, ali mislim da je otprilike to uloga koju ovaj pomoćnik ministra ima. Istraživanja koje sam ja obavio, pošto me zanimalo za nosioca svakih od ovih izjava o kakvim se ličnostima radi i kakve su njihove kvalifikacije, otkrio sam da je reč o gospodinu koji je proglašen nedostojnim da bude primljen u advokatsku komoru Vojvodine. Zato što je osuđen zbog tuče, on je čoveka udario, ili je čovek njega udario flašom u glavu, a ovaj drugome odgrizao uvo. Ovo govori o osobinama ličnosti koja se nalazi na tom mestu. Nezvanična potvrda da postoje dve osude koje nemaju nikakve veze sa time, nego je moguće da je u pitanju bila pronevera. I u pitanju je građanin Sjedinjenih Američkih Država koji samo privremeno možda boravi kod nas. Shvatate šta hoću da kažem? To je profil ljudi sa kojima vi i verovatno većina sudija u Srbiji treba da izađe na kraj. Iza ministarke koja je, po rečima gospođe Boljević, neiskusna, koja nikada nije donela ni jednu sudsku presudu, ali zna šta je sud, stoje njeni savjetnici i stoje njen pomoćnik koji, ja bih mogao reći, možda neoprezno, ali ja bih u razgovoru sa prijateljem rekao da je u pitanju kriminogena ličnost. Kad su u pitanju ova dvojica predsjednika skupštinskih odbora, rekao bih da su ljudi koji u sebi nose možda najlepšu tradiciju staljinizma i bolševizma koju smo imali. I to je znači okruženje u kojima, s kojim vi treba da kontraargumentujete u prilog vaših razloga zašto nešto treba da se uradi. Da, ja neću davati kvalifikacije, sve to što ste izneli je proverivo, naravno, niste vi ništa rekli što je izmišljeno. Međutim, pazite, mi nemamo previše mogućnosti, znate, kada neko bude postavljen za pomoćnika ministra ili za ministra, vi ne možete da kažete u demokratskom društvu ja sa ovim neću da razgovaram. Mi smo napustili, to sigurno znate, u dva navrata razgovore u ustavnoj debati u trenucima kada su ti razgovori postali u toj meri neprijatni. Znači, ne da se ne slažemo oko stvari, nego kada je komunikacija prešla jedan nivo neprihvatljiv potpuno. Čak i za uslove kod nas koji moram da priznam nisu najviši u Evropi. Napustili su prosto nevladine organizacije, učesnici i stručna javnost su napustili prosto. Onda se dešava jedan tek neverovatan, ne nepoznat, ali fantastičan proces. Vidjet ćete ga sve više i danas traje. Postoji jedan termin, eto, ja sam ga skoro naučio, kaže gongo. Gongo organizacije, to su od government, non-government organization, gde sama vlast organizuje svoje kao ne non-government organization, pa smo tako... Da bi neutralisali uticaj ovih. I to je standardno. I vi ćete to sad videti kod ove debate. Sad se odjednom pojavljaju nekakva kao nova udruženja. Obično su njihovi nazivi takvi da zbune. Obično se tako prave. Pre neki dan sam ponovo video da je Transparentnost molila da se povuče pod oznakom Transparentnost neko drugo, jer postoji neko drugo udruženje koje naravno ide u nekom drugom pravcu i molili su. To se svakodnevno sada dešava. Imali smo, ako se sećate, kod onog prethodnog teksta, prethodne verzije amandmana, odjednom organizaciju koju okuplja čitav niz kao nekakvih organizacija pekara, frizera, koji podržavaju ustavne amandmane o pravosuđu. Pa kad smo odreagovali i rekli da smatramo da je u redu, da svako da svoje mišljenje, ali da nije baš u redu
idu suprotstavljati strukovnim udruženjima mišljenja pekara. Onda su nas optužili, kaže, evo, vi ste elitisti, vi ne puštate ljude. Što sve govori u prilog ovoga što ste rekli. Da tu i dalje postoji jedna potka neverovatna da se prvo obesmisle stvari o kojima se raspravlja, a da se onda svemu kao da nekakav privid, jer znaju da će im Evropa tražiti, da će reći, vi morate da razgovarate sa relevantnim faktorima. Ne može ovo da ide u proceduru ako niste razgovarali. Znači, oni reći, pa evo, mi nismo štedeli napora da razgovaramo, ali evo, vidite, podeljeni su tu stavovi. Pa imamo ova udruženja koje su za, imamo ova koje su protiv, a ta udruženja koje su za, kad pogledate osnovana pre 2 meseca, kad pogledate način na koji su osnovana, sve vam vrlo brzo bude jasno. Tako se prosto ne rade ozbiljne stvari, a nema ozbiljnije stvari u pravnom poredku od Ustava. Pre 2 meseca je osnovan medij na internetu, jedan internet portal koji se zove Embargo.rs, koji za vas kaže da ste američko-britanski operativac. Za CEPRIS kaže da su rukovodioci i članovi CEPRIS-a direktno i lično povezani na različite načine sa američko-engleskim faktorom, a da se pritom nijedna od ocena, za vas se kaže da ste sudija sa gitarom, skloni raznim oblicima zabave i tako dalje, a da se nijedna od ocena ne potkrepljuje sa argumentima i da se ni za jedan od ovih takozvanih internet medija ne može utvrditi ono što je obavezno po zakonu, a to je da se zna ko je izdavač, ko je autor teksta i ko je glavni, odnosno odgovorni urednik. Znači, prosto zakon je regulisao medije, čak i medije na internetu, da se ne bi dešavali pokušaj klevete, diskvalifikacije i tako dalje. Znači, ono što je neobično u ovoj priči jeste da se pojavio iznenada u vreme okončanja i pojave stava Venecijanske komisije. Medij koji pokušava od vas, od CEPRIS-a i od još sudija u Srbiji da vas napravi agentima britanskim, recimo američkim i tako dalje, za vas se, vas pokušavaju diskvalifikovati čak i preko vašeg bloga, zašto bi se jedan strani ambasador pojavljivao kao čitalac bloga vaših dnevničkih beleški koje objavljujete na internetu, kao što je to reč o ambasadoru Kifu i o vama. Izvor ovih informacija je navodno anonimni izvor iz srpskog ministarstva pravde. Informaciju o vašim suđenjima u posljednjih 10 godina je zvanično zatražio neko iz ministarstva pravde, čini mi se. Možete samo reći o čemu se radi. Pokušavam da identifikujem da li je moguće da se radi možda o istoj osobi koja je tražila. Pokušavam da vidim ko bi mogao biti vaš najveći lični protivnik ili kome možda najviše imenom i prezimenom smetate u ministarstvu pravde. Ja to zaista ne znam da li je ista. Ako je reč o traženju podataka o svim mojim statističkim podacima, pred leto se pojavila osoba koja se, ali to je interesantno, koja se potpisala imenom i prezimenom Čedomir Backović, koji je inače pomoćnik ministra pravde, ali ne navodeći da on to traži u tom svojstvu. Nego Čedomir Backović kao građanin, s tim što je adresa koju je potpisao Nemanjina 22. Kao da stanuje tamo, tako je. I to je odmah bilo interesantno i upravi suda, jer mi smo dužni, sud je dužan da po zahtevima građana dostupnosti podataka dostavlja građanima podatke i tu nema ništa sporno. Meni je on čak dao ta situacija šlagvort, ja sam odmah i na svoj blog i obećao sam da ću tu redovno u buduće dostavljati sve svoje, to su užasne gomiletine papira gde imate kad ste primili predmet, kad ste ga rešili, i ja sam to odmah zakačio i na blog. Nije to ništa sporno i to svako i treba da vidi i treba da zna. Međutim, interesantno je da se to pojavilo na taj način i da se to pojavilo povodom tačno ljudi koji su prepoznati, opet kažem, mislim da je koleginica Boljević isto imala taj zahtev za proverom podataka rada. U mom slučaju, srećom, podaci su, a mislim, verujem da je tako i kod koleginice Boljević, u mom slučaju svakako je takav da sam ponosan na te podatke rada i brzinom i rešenošću, i ništa se dalje od toga naravno nije dešavalo. Ali sve su to... Jeste li sigurni da se ništa nije dešavalo? Ne, nisam, naravno. Obzirom da vaše statistike zvanične nisu pokazale ništa na osnovu čega bi vas se moglo diskreditovati,
onda ste koji mjesec dana onda postajem, kasnije... Onda postajete američki, britanski obavještajac. Ja stvarno ne znam iz kojih to izvora ide. Mi smo, nažalost, tu javni diskurs sveli na to da vi ne morate imati nikakve izvore. Pazite, od svega toga što ste izgovorili, jedino što ima neke, što ne vi izgovorili, nego što je napisano, jedino što ima nekakve veze sa realnošću je to što sam ja stvarno se bavio muzikom u svom, što ja kažem, prethodnom životu i povremeno sam svirao i gitaru, inače sam klavirista. Sve ostalo je totalno, ja čak i ne znam da je ambasador britanski ikad izjavio da čita moj blog, zaista ne, nemam pojma, čita gomila ljudi. A sve ovo ostalo, da li to ide iz tog nekog drugog izvora, ne mora da ide niskog izvora, mi smo niskakvog izvora. Mi smo, nažalost, javni diskurs napravili da to ne da svako o svakome može da priča potpune, otvorene i grube neistine. Ja ću vam samo jednom anegdotom kratkom to ilustrovati. Svojevremeno, kad sam bio izabran za predsjednika Prvog suda, jedan od novina, neću ga imenovati, nije bitno, on je ovako vesel i poznat, je napisao tada nešto sličnog tipa. Odmah, prvi članak u tom nekom njegovom listu je bio, evo, kaže, doveo ga je, tada je to bilo jako nepopularno, danas je manje, doveo ga je, kaže, gej lobi i jevrejski lobi na mesto predsjednika suda. Ja čitam to i izazove kod mene smeh, ja se čak šalio sa svojom suprugom, rekao, evo ti podako, ikad posumnjaš u mene da znaš da sam ovaj, da ničeg ne treba se vidjeti. Tako smo se malo i šalili na to. I nekoliko godina nakon toga je taj novinar nekim slučajem povodom došao u sud, sudio se s nekim i tražio je prijem kod predsjednika suda, teo da se žali na neku. I je rekao, primite ga i nebitno, završimo to što smo imali. I je rekao, kako me Bog dao, uvijek sam malo odstupao od stroge forme. Rekao, imate minut da ostanete, rekao ovde. Kaže, imam, izvolite. Rekao, ovo mi stoji, rekao, već 3 godine hoću vas pitati. Jeste vi stvarno pomislili i imali neki podatak za to da me dove nekakav gej lobi, jevrejski lobi, ono što ste... A oni stopa, ne razmišljaju. Ma kakvi, kaže, to me iznervirao, kaže, tvoj sudija iz suda, taj i taj. I ja sam odmah, rekao, evo ruka, svaka čast, znači, baš ste mi rekli to. Ne. Tako da, ja mislim da to ide tako. Da je to, mi smo potpuno izgubili elementarne kriterijume pristojnosti pisanju, sve sad mogu da vam napišu, da vam izmisle, da potpuno, ali ja verujem da ipak, da, s jedne strane ljudi su skloni da pročitaju, kaže ima tu nešto, ali verujem da dobar deo ljudi je sad već i naviko da su to takva pisanja i budalaštine. Dosta reaguju ljudi, ja vidim i po Twitteru, i kažu, izgleda da im se nešto ozbiljno zamerio kada ga povezuju sa svim silnim službama na svijetu. Nekada se u srpskoj provinciji, a moralo je biti tako i u Beogradu, sa posebnim poštovanjem se na ulici sretao sudija, sveštenik, doktor, eventualno profesor ili učitelj. To su prosto bila 4 zanimanja koja su bila pojam i koja su govorila o tome da je potrebno da pokažemo posebno poštovanje tim ljudima. Smo li mi danas stigli dotle da čak i sudije apelacionog suda, ja mogu, zato što mi se zamerio, zato što mi se ne sviđa, na internetu anonimno da otvorim blog ili da napišem tekst u kome ću reći za njega da je ovo ili ono, a da vi ne možete da preduzmete ništa i da vas, iako obavljate značajnu državnu funkciju i posao, niko ne štiti. Pa neće, kao što vidite, niko. Ja to naravno i takav sam da neću to ni tražiti ni od koga. Ali bilo bi potpuno nije, normalno. Ali pa ovo da. Nije lična diskvalifikacija. Naravno, ovo je pokušaj da vas se diskvalifikuje u obavljanju vašeg posla. Da mi imamo sistem koji funkcioniše, i Visoki savet sudstva i sam sud i bi reagovao i rekao, pogotovo nakon određenog vremena, da je to za jednog sudiju, pogotovo na ovaj način na koji je to potpuno bez ikakve, kao što ste rekli, bez ikakvog impresuma, bez ičega. Vi sad i da hoćete da se upustite u postupak i ja kao neko iz pravosuđa da krenem da tužim, da kažem, ljudi, ovo je stvarno skaredno što pišete. S kim da se vi sudite? To su nekakvi duhovi iza tih portala. To je praksa koja je prilično razvijena u Srbiji i za koju, na primjeru Valjeva i na primjeru Subotice, znamo da iza toga stoje lokalni ili regionalni odbori SNS-a sa pravljenjem sajtova koji objavljuju difamacije i spletkarenja protiv ljudi koji im smetaju. Zanimljiva stvar, Embargo RS je naziv domena na kome je objavljena ova spletka i kleveta o vama. To je preuzeo sajt Srbija danas.
www.mačva.info.rs, a od njih je preuzeo mačva.skyinfo.rs. Znači, dovoljno je da jedan napiše nešto, da, odmah se pojavljuje mreža onih koji preuzimaju. Pitanje je samo dana kad ćemo u nekim od tabloida naći da su naši poznati internet domeni, su ti portali su objavili takvu i takvu informaciju. O sudiju Majiću i red je da ovo svi znate. A s tim se ne možete boriti. Ajmo da završamo. Ugled sudija i pravosuđa u celini kao da se poslednjih meseci, možda godina, namerno urušava. I to čak i od strane državnih organa. Ne samo da imamo istaknute funkcionere režima, gradonačelnik Novog Sada, recimo, koji je sam advokat, koji izađe i kaže svašta protiv suda i protiv sudija, na način koji bi očigledno trebalo sankcionisati ili mu ne bi trebalo dozvoliti, tim pre što je čovek koji pripada vrhu jedne političke stranke i što je Novi Sad jedan od najvećih gradova ili drugi po veličini grad u Srbiji, a tako onda verovatno negde raste i uticaj tog čoveka. Nego se to dešava čak i u oblasti masovne kulture. Znači, ne samo da imamo ružne reči koje izgovaraju političari protiv suda i sudija, verovatno računajući sa time što vas više budu oljagavali, to će javnost manje uzimati u obzir vaše argumente u ovoj prelomnoj stvari, u ovoj devetoj ofanzivi koja se bije u Srbiji, a to je da se pravosuđe sačuva od onoga što mu izvršna vlast namerava učiniti. Do pre nekoliko meseci sudinica, gospođa Snežana Ilić, čini stvar koja mi se čini nezamislivom, a to je da bivši sudija, sada u penziji, odlazi u jedan reality show na televiziju, emisiju koja mi se čini da je ispod svakog kriterijuma kada je u pitanju bilo šta što možemo o tome ozbiljno reći. Ja ne znam da li je gospođa Ilić namerno insistirano da ona dođe da bi i s tim padom, njenim ličnim padom i sa padom koji će cela struka doživeti, kad će reći, evo, stigli smo dotle da ne samo frajle, ne samo lake žene i još lakši muškarci idu u reality show u kojima ne znamo ništa osim da su eventualno negde nešto pevali, nego sad imamo čak i sudiju koji tamo ide. Znam da je Udruženje sudija zauzelo stav i zamolilo i tražilo, opominjalo da bivši sudija, iako penzioner, ne ide tamo. Šta vi mislite o tome? Mi smo u CEPRIS-u imali dilemu da li da reagujemo ili da ne. Na kraju je prevagnulo mišljenje da ne reagujemo, jer smo smatrali da kakvu god odluku tu da donesete, kajećete se, ipak smo prevagnuli da je to do te mere neprilično sve oko toga, da ipak moramo pokušati da negde diskurs... Niste videli ovo kao eventualnu diverziju vlasti? E sad, da. Takva, moram da priznam da je moje prvobitno mišljenje, i čak sam, mislim, jedan i tweet napisao o tome, da ako je ovo neko smislio, sjajno je smislio. Ovo ništa bolje nije. Pokazite, sami ste rekli, mišljenje građana inače takvo kako jeste, dobrim delom opravdano. Ovo je onako kao potpuni dokaz svih tih i mnogo gorih, jel te, slutnji. Ja ne mogu da ulazim i neću da ulazim, ni ne poznajem koleginicu, ne ulazim u motive toga zašto se ulazi, ali i tu da imamo institucije, i tu bi, ja sam potpuno siguran u ozbiljnim, stabilnim demokratijama, sudska tela, sudske organizacije, sama država na prvom mestu rekla, čekaj, čak i ako je to tebi iz nekog razloga palo na pamet. Bivši sudija je sudija i ne može da ulazi. Neke stvari su zabrane. Formalno možda možeš. Formalno je to možda u redu, ali to će svakako dodatnu štetu napraviti. Ne mogu, voleo bi da su moje sumnje neosnovane, ali ne mogu da se otrgnem utisku da to nije slučajno. Ne mogu da se otrgnem tom trenutku u kome se sve dešava, kao što ste rekli, gde kao da je potrebno potpuno objasniti građanima da nama pravosuđe zapravo i ne treba. Da su tu ljudi takvi koji, eto, kao što vidite, dok rade to što rade, korumpirani su, kad završe to što rade, ulaze u realitije ili ko zna šta, i nama to zapravo i ne treba. Prepustite to nama koje ste izabrali. Pre mesec dana, otprilike, jedan tabloid je objavio tekst ničim potkrepljen,
i prestali su sa time o sudinici koja se navodno bavi prostitucijom. Verujem da ovo spada u istu kategoriju pokušaja izazivanja izvesnog stepena odvratnosti i odbojnosti građana prema sudijama, obzirom da se sa time stalo. Ove godine, negde u leto, vi ste takođe stupili na javnu scenu. Ovo namerno uzimam kao kontratežu i kao kontrapunkt pojavljivanju koleginice Snežane Ilić u reality show. Niste uradili ono što su neke vaše kolege uradile kad su dobile poziv da učestvuju u jednoj... Zapravo je reč o pozorištu animacije ili o kulturnoj animaciji. Učestvovali ste kao sudija... Na Shakespeare festivalu. Na Shakespeare festivalu u pozorišnom komadu koji se zvao Nastavite, molim. Hamlet. Tako, to je jedan pozorišni eksperiment koji se do sada igrao u nekih 50-ak zemalja, valjda, tako, u 50-ak gradova u različitim državama. 10 država, 50 gradova, 150 predstava. Kod nas je to takođe igrano. I to je neobično, zato što govori o tom izvesnom stepenu neobičnosti i duhovnog slobodoumlja koje vi negujete i koje je prilično netipično za profesiju koju ste odabrali. Meni je odmah pao na pamet oni stihovi Balaševićevi mnogo jave, a premalo sna. Moj stric Sava je studirao prava i tako dalje. Vi kao da pokušavate da nađete balans između te stroge formalnosti i kalupa i jasnih uzusa i svega koji imamo u pravu i sa druge strane neke vrste umetničke razbarušenosti. Pa sad svejedno, da li je u pitanju muzika, klavijature ili gitara, da li je u pitanju vaše bavljenje fotografijom iz hobija, da li je u pitanju književnost, obzirom da blog koji pišete veoma često zapravo govori o tome da imate tu potrebu da se i na književni ili na umetnički način izrazite. Vrlo česte su u vašem blogu situacije koje su dramske, a koje nisu samo eseističke ili osvrti na ono što se dešava. Evo vas sada i na pozorišnoj sceni. Istina sa vrhunskim rediteljem u pitanju je gospodin... Nikita Milivojević. Jeste, Nikita Milivojević. U pitanju je komad koji su inscenirali ili postavili dvojica poznatih umetnika iz Evrope. Bitna stvar je, nije u pitanju, znači, Željko Mitrović sa svojim najvećim super spektaklom i sa honorarom koji se meri hiljadama evra, nego je u pitanju pokušaj da se građani uvuku u to da je onaj potpuno čistoj, čini mi se, pravnoj situaciji se opredele da li su na strani onoga koji uzima pravdu u svoje ruke. A ja se bojim da se mi u Srbiji sve više i više približavamo situaciji u kojoj ćemo uzeti nož u ruke i ubosti nekoga ko sa one druge strane zavese talasa, pa misleći da je pacov, možemo ubosti ili Polonija ili nekoga drugoga. Studirao sam Fakultet dramskih umetnosti, pa zato mi je scena u kojoj ste sudili, u stvari mi je veoma bliska. Vi ste jedan od retkih sudija zajedno sa vašom porotom koji su nesretnog Hamleta osudili na 3 godine zatvora zato što je na sunce ubo nekoga koji je stajao sa druge strane zavese. Što ste ga osudili? To je porota imala zaista uticaj, jer čitav koncept te predstave je zapravo ono što me uvuklo, jer i mene kad su pozvali da učestvujem, bio sam šokiran, kakva predstava, šta će tu. I onda kako je vreme odmicalo, tako su razlozi za pretezali. Jer znate možda ko su sudije koje su rekla neka hvala, ja sam ozbiljan čovjek? Ne, nisam se ni raspitivao. Organizatori su me pozvali i nakon relativno kratko vremena sam dao pozitivan odgovor. A reći ću vam zašto sam dao pozitivan odgovor. Prvo, definitivno ste u pravu i tu ću i ovako biti lično otvoren. Definitivno kod mene ta neka ljubav prema različitim vrstama umetnosti postoji. Međutim, ovde sam procenio da postoji još jedna dimenzija toga. Odmah mi je rečeno da ta predstava igrala svuda po svetu. Pogledao sam naravno ko je učestvovao. To su vrhunske kolege moje u Britaniji, u Francuskoj. Najviše sudije, najviših sudova učestvovao. A onda sam shvatio da ovde, eto, baš upravo kao kontrateža nekakvi. Imate ovo kako se govori o pravosuđu. Imate tu percepciju pravosuđa kako je. A sad imate mogućnost nečega zašto je... Karte za to su planule, to ne možete verujete. Meni nisu verovali prijatelji da ne mogu da im obezbedim jednu ulaz. Odmah su otišle karte za tu predstavu. Dakle, interes je veliki postoj. I meni se učinilo da je i to zgodna prilika da malo približimo građanima pravosuđe. Da ga približimo pre nego što...
ili nikad ne dođu, ako su srećni do njega, ili dođu u nekim drugim. I to se ispostavilo da je jako bilo korisno. Mene je oduševilo. Tri glumca su bila, je li tako? I svi drugi su bili. Tri glumca, to se ništa ne proba, to se sudi u realnom vremenu, to je posebna priča. Pravi policajac, odnosno zatvorski čuvar, pravi forenzičar, sve pravo, pravi tužilac, pravi branilac. Samo se ta jedna scena ubistva Polonijevog igra pred odnosno suđenje za nju odvija. Fantastične su bile reakcije ljudi. Vi ne možete verujete, mene je to danima nakon toga nosilo. Ljudi su po Facebook grupama, po ovome, raspravljali. Čak i oni koji nisu bili na predstavi su se uključivali da debatuju da li je odluka ispravna, da li nije ispravna. Te dve žene koje su slučajno izabrane iz publike, one su bile pune sreće što učestvuju u suđenju, porotnice. Ja sam im zaista prepustio da one same dođu do odluke, da ja na kraju kažem šta ja mislim. Šta hoću da vam kažem? To sve zvuči nekonvencionalno, možda i previše razbarušeno, kao što ste vi rekli. Ali ja smatram da mi smo na takvom stadijumu nepoverenja građana u pravosuđe, nepoznavanja pravosuđa, da su nama razni kanali komunikacije potrebni. Kasno je kad vi dođete kod mene kao zainteresovana stranka za među ili zato što ste u pritvoru. Vi ste tada po prirodi stvari okrenuti protiv suda i očekujete da je tamo neko ko ne valja. Pre toga, zašto je i taj blog postao toliko čitan? Zašto ja i dalje svoje slobodno vreme trošim da ga pišem? Vi vidite da je građanima potrebno, oni žele da znaju o pravosuđu nešto na drugačiji način od onog suvog, sterilnog, izveštačenog, nekada namerno izveštačenog što im se servira. Tako je i ova predstava kod mene bila, čini se, ispostavilo se da jeste jako zgodan kanal komunikacije i gomila ljudi je izašla sa tog, nazovi, suđenja u predstavi kad su rekli, što mi je jako bilo drago, kaže, pa mi nismo znali koliko je taj posao u stvari zahtjeva. Evo, kaže, mi smo svi sudili u publici, imali smo različite odluke, ove porotnice moje se nisu složile i na kraju kad smo seli, kad smo pričali o tome, rekli su, tek kroz to smo videli koliko je taj posao težak, a deluje ovako, kaže, a šta oni tamo nešto uzmu, pa koga vole, koga ne vole. Tako da mislim da su takve stvari važne. Ste bili iznenađeni ocenom koju je napisao pozorišni kritičar Blica, kad je rekao da ste vi iznenađenje, ne gospođa koja je glumila Gertrudu, naša poznata glumica, mozite mi. Sad i meni zastao za trenutak mozak, inače je bila sjajna, ali setiću se u toku Završavamo intervju, nećemo izgovoriti njeno ime, ali gledalci mogu da pronađu sami, znači to je Nastavite, molim, Hamlet. Da. Tako se zove. Kaže, vi ste iznenađenje te predstave, ta izvanredna količina lične harizme koju ste domili na pozorišnu scenu. Je li to bilo iznenađenje za vas? Lepo je čuti, znate, sad da vam kažem, harizma je nešto... Pazite, sudija treba da je dosledan, sudija treba da poštuje zakon, sudija treba da je ozbiljan, dostojan, ne znam tačno šta bih sve trebao reći u ovom nizu epiteta, ali pogledajte, da za jednog sudija ukažu da ima ličnu harizmu. Pa ja ne mislim da se može biti dobar sudija bez imalo harizme, znate, jer vi ste u sudnici svakodnevno, sudnica je neka vrsta pozornice, hteli mi to ili ne, vi tu rukovodite tim teatrom koji se odvija ispred vas. Ako nemate nikakvu harizmu, ako ste neubedljivi, ako čak i kad znate, nećete moći. To su tenzične situacije, to svako tu misli da je u pravu, ljuti su ljudi, nervozni su. Morate imati. Ali koliko mi je drago da to čujem, ja to i svojim klincima često kažem, harizma, ako postoji onaj neki bogom dani dar, to nije nešto što si zaslužio. Kao moj mlađi klinac, on dobro slika i ponosen je na to što ima talenat. Ja rekao, talenat je super, ali to ti je Bogom dano. Brojaću ti i život će ti brojati ono što si sam napravio, one cigle koje si preneo, one sati koje si učio, a ovo te je Bog obradovo i imaš ga ili nemaš, zato ti ništa nisi zaslužan ako postoji. Da testiramo poslednji put vašu memoriju pamćenja. Da li ste se setili imena glumice? Nisam, ali sad ću morati i da vam napišem odmah čim. Prekidam na ovom mestu moje poslednje pitanje. Da li planirate da u obliku knjige objavite vaše beleške sa bloga Sudije Majića? Da li možemo da očekujemo od vas i neko iznenađenje književno na sajmu knjiga ili ovom ili sledećem? Sajm knjige je preblizu. Ja sam u pripremi jednog prvog svog
prvenca romana, eto, to je najava, pošto još uvek sam sa ovim izdavačkim kućama autor u pregovorima, neću još ništa govoriti, a kada je reč o tekstovima sa bloga, ima nekakvih već ponuda ljudi koji se time bave, koji su mi sami rekli, ovo bi valjalo zabeležiti i objaviti, da ostane neki trag u vremenu kako je pravosuđe izgledalo u nekom trenutku iz jednog alternativnog ugla, iz jednog drugačijeg ugla. Smem li da nagađam, roman se bavi ili kriminalom ili se bavi političkom moći? I jednim i drugim i još nekim stvarima. To je izgleda ono što vas sve ove godine zaokuplja. Puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, ako vas zanima kako će se dalje razvijati situacija u srpskom pravosuđu, šta će biti sa njegovom reformom, da li će izvršna vlast uspeti, pošto je stavila pod kontrolu zakonodavnu vlast, da stavi i sudsku, potražite informacije o tome na internetu, na blogu sudije Majića, tako se zove sajt, njegova adresa je misamajic.com, odnosno mišamajic.com, bez razmaka u ona prva dva. Prve dve reči, Miša Majić, izvinite na ovoj zbunjenosti, na kraju teško je izgovarati internet adrese kada iz njih treba isključiti naša slova. Puno vam hvala na pažnji, bila je ovo još jedna govornica televizije Marš. Doviđenja.